Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima koji nas podržavaju mesečnim pretplatama preko Patreona. Ukoliko želite nas podržati na taj način, link se nalazi u opisu epizode i hvala svima, dakle još jednom zbog toga, zato što podržavate nezavisan sadržaj koji pravimo i mogućnost da ga biramo onako kako mi želimo. Posle toga želim naravno se zahvalim svima koji nas podržavaju jednokratnim uplatama preko PayPala. Ukoliko želite nas podržati na taj način, link se nalazi u opisu ove epizode. Također to važi i za kriptovalute ukoliko volite da bude anonimni kada donirate. Želimo također se zahvalimo našim sponzorima, pre svega se zahvalimo Red Bullu, naravno koji je tu sa nama od samog početka. Želimo se zahvalimo Voltu, sajtu za kućnu dostavu. Kao što znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod s imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine, jel te? Dakle, ukupno 600 dinara. I naravno želimo se zahvalimo Quantox Technology, u pitanju je IT kompanija za proizvodnju web i mobilnih aplikacija. Ukoliko želite saznati više o njima, link se nalazi u opisu ove epizode. Dakle, to bi bilo to što se tiče servisnog dela. A sada želim da predstavim svog sledećeg gosta i veliko mi je zadovoljstvo da se zapravo najzad nas dvojica nalazimo i razgovaramo, jer tolike godine se srećemo, susrećemo, mimoilazimo radimo zajedno sa različitih aspekata, manje više sličan posao, ali došao je najzad trenutak da sednemo i da porazgovaramo. U pitanju je apsolutna legenda kulturnog života u našoj zemlji, u Beogradu pre svega, kada govorimo o elektronskoj muzici da ne govorim. Dakle, čovjek koji je od samih početaka, tu još od kraja 80-ih godina kao disc jockey, čovjek koji je posle bio i u izdavaštvu, čovjek koji je bio na radiju B92 sa prvom ekipom, čovjek koji je posle bio i kao promoter i organizator velikih događaja poput, na primjer, Upgrade-a, i neko ko je kasnije u životu otkrio i drugu pasiju koja će također biti veliki deo našeg razgovora, to je, verovali ne, pekarska industrija, to jest proizvodnja hleba, što je također jedna fascinantna stvar sama za sebe, o njoj ćemo također govoriti dosta. Njegovo ime je Vlada Janjić i on je moj sljedeći gost. Uživajte. Vlado. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Šta si pričao malo pre, počni iz početka taj deo. Pa nameštali smo zvuk, pa kako je ko oštetio sluh, pa sam momcima ispričao rani dani ovog kluba Industrija, nekada 94. peta, kad smo sišli iz DJ kabine koja je bila negde gore na plafonu, gde se ne osjeća ni dance floor, ni ti imaš bilo kakav kontakt sa publikom. Insistirali smo da se spusti dole na kao stage, i sad kombinacija glasnog sound sistema i nekog monitoringa koji je u stvari vjerojatno bio neki rashodovani razglas iz 80-ih, je terala nas da glasno slušamo, jeli? I onda slušalica koja ti služi kao monitoring je morala bude glasnije od monitora, i sve to u zbiru bila zastrašujuća buka. I dok si mlad, ti imaš utisak kad kao prođe dan, dva, tri, vrati se sve u neku normalu. Međutim, kasnije se ti defekti krenu da se ispoljavaju i onda oleva strana je Da, znači gluv si na levo uvo. Pa jesam, da, onako umereno na levo uvo, tako da nije loše malo i balans da imam. Da. Šalim se, da, ali to je to, da. Pazi, kao sad ne znam, nisam stručnjak pa ne mogu da tvrdim, ali sad verovatno postoji nekakav elasticitet kao slušnog aparata, nazovimo to tako, da. Pa kao oteraš ga u crveno pa se on vrati, pa ga oteraš u crveno pa se on vrati, ali kako godine odmiču sve se manje vraća. Tako je. Sve više ostaje u crvenom. Da bi ostalo u crvenom, tako da. Je. Ljudi, da. Ne vide ovaj za slušalice pojačalo, kako se zove već. I gde je meni opanjeno, ja sam gluvko top. Znači, tek je kasnije krenuo onaj trend tamo ranih 2000-ih da se koriste ulošci, earplugs, kako ih zovu, i gde kao možeš da čak i neke frekvencije podešavaš, nameštaš da budu custom made za tvoje uvo, za tvoju ušnu školjku i tako. I to kao da ovima koji se profesionalno bave muzikom čuva kroz vreme kao tu neku solidnost sluha. Inače je velika buka, veliki problem. Pitaj muzičare u ostalom, pitaj bubnjare. Pa da, ako se ljudi pitaju zašto neke slušalice koštaju 200-300 eura, znaš, to je između ostalog razlog. Između ostalog, znaš, te frekvencije. Znam neke producente
dosta ozbiljne, jel te, muzičke, koji se bukvalno nigde ne kreću bez čepića za uši, znaš. Apsolutno, da. Nigde, znači čovječe, neverovatno, eventualno, znači, ako je glasniji kafić, buka neki veći prostor, stavi čepiće i to je to. Posebno ukoliko su u nekoj gužvi, kad im često ljudi govore na uvo, uvek imaju. Znaš onaj moment u klubu, pa ti neko nešto kaže, pa pripuka... A on zaboli, da. Jo, premodulisano, da, neko da, se da. Zvuči. Pa se spržen, opa... spržen snimak. Au, da. To je baš... Kako, ne znam, da. To je baš pakao, čoveče. Ovaj, ali pričat ćemo svemu tome, naravno. I to sam da kažem. Da mi je neko rekao pre 15 godina, znaš, da ću sesti sa Vladom Janjićem za sto da radimo intervju i da će nam pričati o hlebu. Nadam se pored ostalog. Da, između, daš, kao, da ćemo pričati o hlebu. Bio bih u fazonu šta se ovde dešava, ali ne. Ovaj život po ko zna koji put nam dokazuje ovaj drugačije od onoga što smo mislili će da bude, mada ti si već dugo u, meni je nekako bez veze da kažem pekarskoj industriji, ali to je, znaš, nekako nesrećen je naziv zato što kolokvijalno kad kažeš pekara ljudi pomisle sve i svašta, ali ne baš ono na način i na koji se ti baviš tim stvarima. Pa vidi, te prve godine tranzicije i u tu delatnost su onako bile dosta čudne, baš tako kao što opisuješ, znaš. Kažeš nekom otprilike šta ti ideje, čime se baviš i kreću oni čudni pogledi. Kao, krenuo je svojim putem, da. Ali ovaj, razlikuje se utoliko što ne bih ja nikad ulazio u ovaj, taj posao da nisam video motivaciju u tome da radimo nešto što niko drugi neće. Što generalno karakteriše i neke druge faze, ono, mog života i bavljenja bilo čime, pa i muzikom pored ostalo. Da. E sad, kao niko neće se dohvati nekog tog izvornog načina rada i ovaj i kao poštovanje tih nekih principa da bi to bio proizvod kakav treba da bude. Znači, izvorni u nekom prirodnom ciklusu, bez aditiva, bez nekih intervencija naročitih. I me je to bio izazov, apsolutno. I s druge strane, okolnost je da su mi mnogi prijatelji, dobri prijatelji i dugogodišnji u ugostiteljstvu i da je to bio onako više neki pul u smislu donošenja odluka i razmišljanja nego što je moja neka fiks ideja bila. Tako da je već unapred postojao i neki mali segment tržišta koji je vapio za nečim takvim. Znači. A jeste, dosta ljudi, ono, značajnih ljudi, barem u Beogradu, da kažemo, iz tvoje generacije, je ili u ugostiteljstvu ili su ozbiljni gurmani, znači koji se amaterski bave. Ovaj... Da, što amaterski, što profesionalno. Pa dobro, u nekoj fazi života ti hrana svakako postane na neki poseban način interesantno. Onako. Što si više u kući, što više tražiš te neke postice koji su da. Onako finese, koji su... Da, to se neću mi... kažem high-end, to glupo zvuči, ali... to se mi zezamo kao kako znaš da si sazreo u životu, znaš, kad te pozove, ovaj, kad te pozove neka devojka, dođeš kod nje, a u isto vreme dobiješ poziv za dobru večeru i budeš u zonu, brate. Dobra večera, sledeći znaš put, da. Čujemo se neki drugi put. Tad znaš da si ušao... Od prilike, da. Tako da je na taj način u stvari se to desilo, ne kao... neka sumanuta ideja, nego kao neka progresija, ovaj, znaš, da bi sebe motivisao da radiš preko vremena, odnosno da se u nešto investiraš i uložiš mimo onako uobičajenih standarda, mora da postoji odgovarajuća motivacija, to naravno nije materijalna motivacija, da. Nego nešto moraš da pomeriš u sebi, u tom, u tome čime se baviš. I ovo je bio taj izazov, ta vrsta izazova da se napravi neki proizvod koji prosto na našem tržištu u tom momentu ne postoji. A da smo eto imali priliku ovde onde, sad govorimo o prijateljima i s kojima sam tu kao pokrenuo to i uopšte razmišljao na tu temu, da u kontinuitetu imamo kontakt s tim, jer se nam u Americi neki dosta dobri prijatelji time bave i s njima je to i nastalo i razvijeno. U Bostonu? Pa da. A Boston je inače poznat kao ono grad gde je ta pekarska industrija, nazovimo tako, pošto imam prijatelja neke koji žive tamo, pričali smo prošli put kad smo se videli, da. Ovaj, koji su u fazonu, brate, tamo naš kakvih ima, znači da ne veruješ, da se prošteš ono od lokala do lokala i sve je, sad
Pa uopšte kod njih ono gastronomija na dosta visokom nivou i naravno da i hleb to da. Ovaj prati, mislim, prosto takva je. Ali to što kažeš, ali to što kažeš o motivaciji, ovaj, to sam nebrojeno puta, ja mislim, ponovio baš ovde u podcastu, pa ponovit ću i sada. Najčešći razgovor prijatelja u kraju kad sede i kad, znaš, kao treba da, ovaj, kad razmišljaju čime će se bave, počinje tako što sednu, jel te, na kaficu ili šta god i budu u fazonu. Brate, mora se prave neke pare. Znaš, i onda u odnosu na to smišljaju šta će da rade. Tako da, s suprotne strane kreće motivacija, znaš, a s druge strane, ljudi poput tebe prvo razmišljaju šta je to što žele. Šta im je ono, šta im je negde taj unutrašnji pokretač, šta je to prema čemu gaje nekakvu strast, a imaju eventualno nekakve iole privilegovane mogućnosti u životu da započnu bilo šta i onda razmišljaju kako će od toga sutra da nastane novac. Ali nekako, ako radiš zaista ono što voliš i uložiš taj trud i to vreme, pa novac valjda nekako i dođe, čak i u ovim nenormalnim uslovima. Pa meni je lično bi mi bila malo arogantna ta tvrdnja da to zadovoljstvo samim sobom i svojim danom i ono, onim čime se baviš, ovaj, ne dolazi od novca, jer naravno i objektivno je da je neki minimum potreban da bi se funkcionisalo, da, ali sve ostalo, moje iskustvo govori, ako je nije malo, da meni nikada te neke faze, znaš, kao u poslu kakvim se mi bavimo, su je sinusoida, znaš, nije neki flat line, kao ti uvek imaš neki income, penzioner, imaš apanažu, imaš neki allowance, nije tako, nego je kao gore-dole, nekad je dobro, nekad nije dobro, da, nekad je osrednje, ali ja ne mogu da te neke svoje faze osjećaja, ono, subjektivnog dobrog osjećaja, osjećaja zadovoljstva i ispunjenosti, da vežem sa tim, ono, gornjim sinusoidama, materijalnog stanja, šta više, znaš, nekako mi je u životu koincidiralo da najviše problema imam kad imam najviše novca. More money, mislim, more najviše, problems. Najviše novca u tom našem, jeli, ovom rasponu imanja, odnosno nemanja, to sad. Onoga šta naravno, se nije Bog zna šta, ali samo kažem. Da, šta se u tim uslovima podrazumeva pod najviše novca. Da, ali kao, to je to, ne podudara se baš sa tim nekim subjektivnim osjećajem zadovoljstva kao to koliko imaš ili nemaš, da li si letovao, ono, u Herceg Novom ili na Ibici, znaš, to nije krucijalno, definitivno. Da, ovaj, sad, dakle, ti si počeo se baviš proizvodnjom hleba, ali na neki ali to nije kao, to je primarna stvar, s time da imaš još neke proizvode pored toga. Ovaj, imaš svoju, da pomenemo, samo čisto da damo kontekst odmah ljudima, dakle, ti imaš svoju proizvodnju i pekaru koja se zove Šarlo. Da. Ovaj, i proizvodite veoma mali broj artikala, ali su svi izuzetnog kvaliteta i o tome ćemo govorimo. Ovaj, i ti to radiš sad neki koliko, 10-11 godina? Pa ne? Prošlo je 10 godina. Prošlo je 10 godina. Da. Znači, sad baš me zanima kako, pazi, uvek su me fascinirali ljudi koji se bave tim nekim bazičnim stvarima u životu, bez obzira šta god daje. Da li je, na primjer, ako je sport, na primjer, trčanje. Znaš, ne dodaš nikakvu loptu, ne dodaš nikakva dodatna pravila, ne opterećuješ, znaš, samo ono bazično, trčim ili samo skačem. U tom kontekstu atletika, ili na primjer ukoliko se bave, ne znam, pisanje, znaš, svako ume da čita i piše, ali ne može svako da bude pisac, znaš, kao svako ko ume da čita i piše misli da može da napiše nešto zapravo značajno, da, ali doći do nivoa da zaista budeš izuzetan u nečemu takvom je posebna stvar. Tako isto u gastronomiji. Uvek su me fascinirali restorani koji imaju 3-4 jela u jelovniku i to je to. Nemoj ništa više. I pritom ako su neka jednostavna, ako 3-4 sastojka koje svako može da napravi, ali baš kod njih najbolje, šta je to što ga čini tako najboljim? I onda u vezi sa time, znaš, kao proizvodnja hleba. Otkako postoji čovek, brat, praktično postoji hleb. Znaš, otkako smo uspeli da ono pripitomimo žitarice i da steknemo to znanje koje mislim da još iz neolita postoji, znači 7000 godina pre nove ere, čovjek proizvodi hleb. Ovaj, i biti izuzetan u hlebu znači stvarno razumeti neke stvari dublje, na dubljem nivou od onoga što se podrazumeva kolokvijalno. I to je ono što mene zanima. Kako to počinje, ta ljubav, u kom trenutku? Pa nije, prvo da kažem da imam pekaru, nije samo moja. Da. Imamo ove partnere američke, odnosno naše, koji su pomogli da se čita stvar desi na svim mogućim nivoima, od kao tih nekih detalja ključnih za uopšte dobijanje i kontrolisanje proizvoda do ovog nekog investičnog dela koji nije mali. S druge strane, kolega
Melantijević zaplet, Vlada takođe, kao i ja. Pozdrav za Vladu. Mi smo imali tu neku strast prema hrani i piću, pored ostalog i prema hlebu ovakvim kakav je. I kontakt sa njim smo imali tamo u Americi, da odlazeći pojedinačno, a par puta i zajedno. Ja mislim da se u nekom momentu tog druženja desio komfor sa ove strane američke, da su se ovi drugari, Peđa, Nikola, prosto opredelili da se nešto pokuša ovde. Do tada nisu bili sigurni koliko bi uopšte mogli nekom da s nekim krenu u neku avanturu gde ne mogu da budu sasvim sigurni da dele te neke vrednosti o kojima si upravo malo prepričao, a to je da bi se kao zauvek insistiralo na tim ključnim principima i tim povodom se nikad ne bi pravio nikakav kompromis, a to je da se ne koriste smeše, da se ne koriste aditivi, da se poštuje taj neki prirodan ciklus i da se na tome prosto bazira čitava stvar, pa onda šta se desi. Tako da, prosto tako je došlo i to je ta motivacija, jer svakako gledano i gastronomski i nutritivno i na bilo koji način da posmatraš ovaj hleb u kontekstu industrije, on je drugačiji. Da. Ukusniji, svarljiviji i sve druge neke njegove karakteristike su u korist. Prosto ta neka izvorna motivacija da se neki proizvod koji je najvišeg mogućeg standarda ovde desi i neguje i opstane. I u tom smislu ovo i postoji 10 godina i razvija se nekim umerenim prirodnim tempom. Tu naravno povremeno postoje impulsi od nekih lanaca, od nekih ljudi koji su, jeli, talentovni za biznis na ovom nivou, kako se to posmatra, i oni bi svi imali neke ideje kako to može više, bolje, unosnije i tako dalje, ali mi pak mislimo da taj neki tempo kontrolisanog, ono laganog razvoja i rasta, nešto što je okej, a da se nikada ne kompromituje taj izvorni kvalitet koji ovaj hleb je. Ali me zanima, ali kako baš hleb, znaš, u kom trenutku ti sad sedi, znaš, jesi imao bukvalno trenutak kad ti sedeo kod kuće, bio u fazonu, hleb, kao time ću da se bavim, znaš, sigurno nije izgledalo tako, možda, pa znaš, to ti je kao vino, ima tu sad raznih ljudi koji su u Srbiji. Jesi imao ono prvi trenutak kad si probao neki hleb i u fazonu, jebote? Jesam, da, u Bostonu, kod ovih drugara, kad bih tamo otišao u posetu, obično ostanem 3-4 dana u Bostonu i posle odem malo u New York 3-4 dana i to bi bilo otprilike to, obzirom da kad sam ja krenuo tamo malo češće da idem, tad sam već imao i porodicu i mnogo obaveza ovde i nikad nisam imao priliku da ostanem nešto mnogo duže od 7, 8, 10 dana. Uzmem jedan taj veliki, onaj, kako ga oni zovu, round, to je onaj okrugli hleb od 2 i nešto kilograma i jednu dasku ovako veću i nož držim u kuhinji tamo uvjetru, uz kafu, da, i jedan taj isti hleb tih 5 dana jedem. Znači, uopšte ne obnavljam u pekari kao danas ćemo sa kao orasima i brusnicom ili evo krosani. Ne, taj jedan, kako ga oni zovu, sourdough, to je od prirodnog kiselog testa, znači beskvasni hleb, belobrašno, veliki, onako jako ispečen, tamna korica, i taj jedan te isti jedan 5 dana, fasciniran kako je moguće da i 4. i 5. dana tu je i dalje ukus, tu je i dalje. Znaš, to ti je kao ono dobro prirodno vino u čaši koje, ili kao što vole ovi ljubitelji vina, a i poželjno je za ova veća vina, jeli, da se dekantira, da se malo prespe u ovu posudu, jeste, u dekanteri, da tu ono malo prodiše i otvori se i posle isto tako u čaši, isto ti tako i sa ovim hlebom. Znaš, on prvog dana kad je vruć ujutru i u toku dana ima tu normalnu svežinu kao neki ukusan dnevni hleb, međutim, on ima neki svoj razvoj i sutra i prekosutra i menja se, onako postane blago kiseliji, ako si uspo sačuvaš koricu, ona i dalje čuva tu sredinu, ima neki svoj karakter ukusa, ono, ako je dobro ispečeno, ako je jako ispečeno, i razvija se kroz vreme. Meni je to bilo fascinantno, znaš, ta neka kompleksnost i slojevitost jedne tako bazične stvari na koju smo mi navikli da kupujemo onaj naš tip 500 Sava ili onaj polubeli, ti si mlad, ne sećaš se. Da, sećam se, kako ne. Bio je onaj u
Centroprom u sve vremena, ono BO, znaš, onako polu beli, u stvari imao je nekih 5-10% nekog ovaj, tamnijeg brašna. Ili kasnije, ovaj, 2000-ih da kupujemo hleb u kesi u ovim lancima. Ovo je bila revolucija u tom smislu, znaš. E, tako da to je taj izazov, da se desi nešto što nemamo i čime niko nema strpljenja da se bavi. I tako su mi posmatrali prve 2-3 godine, zaista. Da. Znači, ali ne smiješ mogo ali, da se hvališ onim. Ali dobro, ali sad, dobro, ali pazi, veliki je skok od trenutka kao ti sad u Bostonu kupuješ tamo neki hleb i kao jedeš ga 5 dana i fasciniran si njime, do ono, otvorio sam, investirao sam, žrtvovao sam se, rizikovao sam da radim nešto što svakako ne, ljudi ovde čudno posmatraju, ajde da sad kao upotrebimo eufemizam, jer recimo dolazili su nam ovde u goste, bio nam je Vanja Puškar i ekipa koja tu ono, kuvar koji je naš najbolji kandidat za Michelin zvezdicu prvu, jel te, u Pa jedan od prvih kupaca ovog hleba dok je postavljao razne kuhnje u raznim restoranima je Vanja. E, pa eto, da, znaš, da. I onda Vanja kada je bio ovde, naš, on govori sa kojim problemima se on ovde suočava, jer mi jesmo de facto siromašna zemlja, mi jesmo socioekonomskim aspektima pogođeni na najrazličitije načine i to traje jako dugo, decenijski, tako da mi već imamo i generacijski problem ovaj, tog siromaštva koje je prosto na neki način konstituisalo ono, i način razmišljanja i način odnosa prema životu i prema svetu, što sad kao nije nikakva krivica, to je nužnost kao takva. I onda baviti se nečime, kao što je recimo gastronomija u tom slučaju, što značajno vrlo često odudara upravo od onoga kako većinski deo zemlje živi i kako većinski deo zemlje posmatra te stvari, ti si nužno osuđen na jedno sudaranje civilizacijsko sa sredinom u kojoj se nalaziš. Znaš, i bez obzira što mi govorimo o nečemu kao što je hleb, opet, znaš, ti sad moraš, govoriš ljudima, razumiješ što ti kažem, znači kao nekako... Ne, apsolutno, iz tog razloga, recimo, ja sam, iako sam nastavio da se bavim muzikom u svakom smislu i kao neko ko ne može da živi bez muzike, dakle, slušam, puštam i dalje, evo sad ovih posljednjih godinu i po dana naravno retko, ali inače nisam izašao iz toga. Nastavio sam da radim i kao promoter, da ovaj, pravimo muzičke događaje, kao radimo na nekom nivou koji je onako priličan, bilo je tu dosta posla. Ovaj, a povodom toga da kao nije ti negde, nije lako da doneseš tu kao konačnu odluku da se baviš isključivo nečim. To je taj naš neki izvorni strah od ovaj nemanja opcija. Mm. Ja se toga sećam iz 90-ih, ovaj, kada je onako bilo dosta teško u jednom periodu i kako su se razni ljudi u generaciji snalazili da i pored onoga čime se bave iz neke potrebe, iz neke strasti, da postoji neki front da se nečim bave, da bi kao obezbedili sebi neki nivo egzistencije. I to je taj način donošenja odluka ovde bio i ostao, a vreme se promenilo i generalno, kako da kažem, da ne kažem konkurencija, ali taj neki pritisak koji kreira sredina u svakom mogućem aspektu bavljenja, gde ti kao to treba nekako ekonomski da oplodiš, je nemilosrdan i u suštini vreme je pokazalo da, znaš, nečim u životu moraš da se baviš 90%+ da bi u tome bio relativno uspešan. I sad tu ide naša individualna procena šta je zapravo uspeh, znaš, da li je to taj sad, ono što smo pominjali, subjektivni osjećaj zadovoljstva bavljenja nečim ili je to ovaj, finansijski uspeh. A s druge strane, komunikacija tim povodom i uopšte neko to otvaranje oči u ljudima i skretanje pažnje da kao nešto može bolje, kao možeš da piješ prirodno vino, ne moraš piješ industrijsko vino, možeš da jedeš prirodni hleb, ne moraš da jedeš hleb iz kese. Ove, to meni nije figurisalo kao neki način komunikacije, ne samo zato što su ono, ljudi kruti i imaju neka ta predubeđenja koji se drže, nego što je i ovaj proizvod dosta onako da konzervativna jedna kategorija. Znamo od uvek od kako postanemo svesni, znamo za hleb. I šta ne. Sad ti tu nekom ima da objašnjaš? Či jedini način je taj neki lagani ulaz u, znaš,
Nećeš ti meni sad hleb da prodaješ za... Pa ne, može ništa se objašnjava. Ne daj Bože da objašnjaš. A dolaze tebi i objašnjavaju. Ja sećam tih prvih dana, prve 3-4 godine. Često sam bivao u prodaji ili na Kaliniću ili dole na Dorćolu da pokrijem nekog ko ne može. Ili to onda imaš stalni kontakt ne samo s ovim ugostiteljima s kojima inače imaš stalni kontakt, nego sa mušterijama koji svakog dana dolaze. I ti sad tu imaš jedan ogroman broj ljudi koji bi ti objasnili sve kako to treba da radiš, koji imaju neku svoju viziju, koji nemaju nikakav problem da ti je predoče, koji apsolutno nemaju nikakvu ideju da iza toga postoji nekakav koncept, da ti ne moš napraviš 3 hleba, da to ima smisla, znaš, da moraš da napraviš 150 ili 300 ili 500, ne samo zato što je to tako ekonomski isplativije, nego zato što to tako funkcioniše, znaš. Da. Zames neki od 150 kila nekog tog testa sa prirodnim kiselim testom kao starterom, kao prirodnim kvascem, se bolje ponaša što je već. Znaš, ako ga pravimo tako da proizvedemo 3 hleba, onda je to neka kućna varijanta. Tako da je to kompleksna tema kao i razne druge teme vezane za ishranu i uopšte za procese u proizvodnji hrane, da bi se ona sad nešto kao komunicirala. Mi možemo bazično da nekom kažemo 3 osnovne rečenice kako se do toga dolazi, ali mislim da je to izlišno, odnosno da je jedino što je relevantno da neko to proba, da se to njemu sviđa i da on to želi da kupuje, da ga ne mrzi, da skrene kilometar i po kolima da bi svratio da kupi, da, i da. To je to, onda je tu sve, svaka komunikacija završena. Da. Reči su suvišne. E sad, ali baš to, baš taj proces me sad zanima, jer kao ogroman je put, kao što kažem, od ono, sedim u Bostonu i kao jedem neki hleb 5 dana i oduševljen sam kao njegovom slojevitošću, jednoj tako bazičnoj stvari, do toga da mi sad pričaš kako naš kvasac u 150 kilo, ne, kako si rekao? Čekaj, idemo pitanje po pitanje. Ja sam prvo osetio da je to neki trenutak mog života kada mogu da još nešto naučim. Aha. Mislim, možemo da učimo do godine. Kada je to, mrdamo. Pričamo? Pa ja tad imam nepunih 40 ili 40 plus, recimo. Kao to je taj moment. Kao otprilike ja sad to negdje. Pa da, ja sam tad već 20 godina ili blizu 20 godina u muzici, u medijima, u izdavaštvu, u promociji događaja, i kao nije sad da je to jedno zasićenje, nego je to jedan već ogroman period, pola mog života. I sad ti gledaš šta te sve drugo zanima i gde uopšte još možeš na bilo koji način da nađeš uzbuđenje i da se ispoljiš na neki opet način koji ima smisla, ne samo za tebe. I desi se ta mogućnost i sad ona podrazumeva naravno da ti se resetuješ u meri da sada iz ovih raznih sitnih informacije i znanja koje svi imamo u detaljima vezanim za muziku, od, znaš, snimanja bubnja ili produciranja bas linije, promocije za neko novo izdanje, ili, znaš, da ti sad pređeš u jednu potpuno drugu sferu, da ovladaš tim tehničkom pozadinom jedne proizvodnje ovakvog proizvoda, koja je u suštini takođe jako kompleksna i sofisticirana. Mislim na taj tehnički i tehnološki aspekt isto. I znači sad se tu ponovo baviš i strujom i kao hemijom i ovim i onim. I to je izazov isto. Zato što opet mozak radi na jednom tom nivou kao kad si ono mladi, kad učiš, kad upiješ, kad se ložiš, kad te stvari pale. Ovde imaš dva fronta. Jedan je imperativ, znači da moraš da postigneš neke stvari, da to utegneš sve da funkcioniše dobro tehnički, a drugi je da jeli želiš da se to desi što pre. Da. Mislim, nadam se da me razumeš. Razumem, onda je to godinu, dve praktično ono nespavanja. Kao da, evo, a mene baš to zanima. Loženja, ono, a mene baš to zanima kako izgleda iz dana u dan, ne iz dana u dan, ali razumeš me, kao sad kao ja, ti sediš u Bostonu i posle toga, ne znam koliko, kad kasnije, kao si u fazonu, hajde da probam da pročitam nešto i da saznam. Znaš, kao gde si saznao prve informacije? Pa vidi, prve informacije su neka adaptacija koncepta koji postoji tamo u smislu tehničkog procesa, kako i na kojim mašinama i u kom tajmingu i u kakvom setupu takve stvari radiš. Znači,
industrija kao industrija, ona ima svoje neke tu zakonitosti, moraš u nečemu da mešaš, moraš u nečemu da hladiš, moraš u nečemu da prufaš, moraš da radiš ta, da. Pa to je ono, fermentacija, ono finalna, to se ovde zove garbanje, jeli, ili prufanje u Engleskoj. Mislim, mi koristimo malo tu kombinaciju garbanje. Terminološku, tako se zove u našoj... Šta znači, izvini, šta znači garbanje? Od čega je reč pa garbanje? To je li to ja blago? Ja ne znam, ima neki, da, verovatno, ono, germanski koren. Da, garbanje. Ne znam. Znaći u komentarima 100%. Znaći ćemo. Neko će nam već objasniti. Uglavnom, to je ona finalna fermentacija gde se malo podigne temperatura prostorije u kojoj je hleb. Objasniti ćeš nam te... Fermentacijna komora i tu se malo doda vlage i temperature da bi se ono testo pred samo pečenje dovoljno i lepo razvilo i bilo vlažno da kad uđe u peć da se ne suši, da šta ti ja znam. Koja je bila prva osoba s kojom si iskreno podelio svoju želju i bio u fazonu, e, znaš šta, ja mislim da bih ja želeo ovo da radim u životu. Ne, spontani, sećam se, mogu i da ti prepričam, na povratku jednom iz Amerike, kolega Melentijević i ja sedimo i čekamo u Minhenu, recimo, 6 sati naš let i kao sa notesom i naočnima za sunce, pokušamo da utrošimo vreme onako umorni, jet lagovani, i tu se taj neki prethodni moment gde su se takve opcije pominjale, ali da nismo, da smo bili jako daleko od bilo kakve rešenosti da se time bavimo, kreće razmišljenje kako bismo mi to mogli da izvedemo. I tu je naravno on ključan bio, zato što on tada imao u svojoj infrastrukturi koja je podržavala 1-2 restorana, ne znam koliko je tada imao, i onu radionicu, uslove da to u nekom tamo backstage-u krenemo da radimo, odnosno da nađemo tipa koji će s nama to da radi, pekar, i da kao prosto krenemo u tu neku, da tako kažemo, obuku. Da. Onda smo slali, slali momke tamo, jednog pa drugog, u nekom vremenskom rasponu malo da osete... Koje momke, gde ste pa slali? Pa pekare. Aha. U Boston na neki vid obuke, ne. Aha. Sad. To je više na upoznavanje sa procesom u nekom real time-u, da ne gledaš neki YouTube tutorial, nego da prosto osetiš malo to testo i prstima, i tako smo prosto krenuli. Znači od tog nekog bukvalnog, najdirektnijeg uvida na mesto gde se to radi, da bismo kao onda ovde krenuli da razvijamo s jedne strane taj tehnički deo, da uopšte postavimo jednu takvu proizvodnju, mi koji s time nikad nismo bavili na tom nivou, a s druge strane da uspostaviš ove recepture koje opet zavise od lokalnih sirovina i od mnogih drugih faktora, i da to polako postane proizvod kroz neko vreme. Trebalo nam je, šta znam, od te inicijalne ideje sigurno jednu godinu i po dana, gde je najviše vremena na taj neki izbor prostora i adaptaciju prostora u stvari potrošeno. Ovo ostalo što se tiče same pripreme, da mi smo da kao postavno sposobni da to radimo, to je bilo, ajde recimo, 2-3 mjeseca, 4. 2-3 mjeseca, da li razumijem? Da li da ništa sam ne možeš, mislim, prosto pa da, mislim... uvek moraš da imaš neki tim, tad je bio mini tim, nas troje četvoro, sad nas ima 5 puta više, to je to. Pa da, bio sam kod tebe u proizvodnji tamo, jel da. Obišao sam, video sam tamo neke potpuno sumanute mašine, i ono što je najbolje od svega, znaš, ja sad, od kako smo mi kao počeli da radimo, znaš, kao produkcija, i to sad nabavljaš opremu, samo razmišljaš o cenama te opreme. Kad odem kod nekoga koji ima gomilu neke opreme, ja samo razmišljam, jebote, koliko ovo košta, koliko treba ovo da se ovo napravi, pošto vi imate... Video sam kako izgleda kod tebe sad taj proizvodni proces, kako to da objasnimo ljudima. Znači, ima tu standardnih mašina koje su svakako standardne, ali prostor nije standardan, i onda imaš ceo proizvodni proces koji je adaptiran u odnosu na prostor. To znači da su vjerojatno ono custom made, znači da su mašine krojene posebno za vas. Pa neke da, nismo, to smo pre 2-3 godine radili neku rekonstrukciju, ne bi li sve bilo ono prožeto. Znači, i ljudi, i mašine, i mušterije, i sirovine, i sve. Jedva se kreće ovako. A nije se kreće, baš tako. Da. Možda si ušao u neki baš onako busy dan, ali da sve kao to bude na jednom mestu i da se procesi prepliću. I to je to. Nisu sad tu, naravno, ovi veliki retarder pruferi, odnosno, kako se to kaže kod nas, to je komora za odlaženu fermentaciju. Oni su custom made.
Njih je proizvođač... Vidio sam, njih imaš njih nekoliko tamo. Proizvođač ovaj, Dona u delovima instalirao tu, a napravio ih je po meri našeg prostora. I ima takvih, par stvari. Šta znači komora za odloženu fermentaciju pošto, i zašto je to važno? Pošto je poenta ovaj, ovakvog prirodnog hleba, u stvari ta što duža prirodna fermentacija, onda ta komora bi na neki način simulirala taj prirodni neki ciklus da... Da, ovaj, kako to u praksi izgleda? U praksi izgleda mi danas pečemo hleb koji je zamešen juče, odnosno prvo se ispeče hleb koji je zamešen juče, a kasnije se uđe u ove te neke zamese za, za sutra i onda se taj hleb kroz to testo kroz neke faze tu obrađujem što neku prvu fermentaciju u kutiji gde se, ili ono što radimo kod kuće pod, pod nekom krpom na nekom izolovanom, onako lagano toplom mestu gde to testo ima to neko prvo narastanje gde se ovaj, desi taj prvi moment ovaj, fermentacije i kao bujenja testa i da bi se posle u zavisnosti od, od vrste hleba ono obrađivalo da li se seče na delilici, da li se seče rukom ili se oblikuje ovako ili onako i u nekom momentu posle 6-7 sati kad se završe ti svi procesi to se polako redom ređa u te komore koje su isprva praktično frižideri na 2, 3 ili 4 stepena smiruju to testo s kojim se do tada radilo i onda u nekom kakvom god želiš laganom ciklusu, mi imamo dva programa, ovaj, ga tretiraš u narednih 20-ak sati. Obično je to u U slučaju ovog hleba koji je sa prirodnim kiselim testom, koji ne koristi kvasaca, što je nama 80%+ proizvodnje, taj neki vrlo lagani tretman. On, ono kreće od hladnog i završava... Od koliko temperature? Od 2-3 i završava na 20-21 ujutru između recimo 1 i 4 i oko pola 5 se peče. U tih posljednjih sad dva mu se dodaje malo vlage, znači neka vlaga koja je unutra u toj komori prirodno 70% ide na tipa 80-85 i onda on onako naraste i bude malo vlažnije ovaj, da kada uđe u peć sa tom dodatnom parom koju mu dodaš u peći na 270 stepeni ne puca korica i da se na neki način sačuje. Ovo je recimo pukla. Ovo je. I okay. To zavisi opet od nekih brojnih faktora, temperature, sad, testa. Sad da ne uvodimo sve tu jednačinu od tih sirovina, od spremnosti neke sirovine, da znaš, sve tu ima neki svoj interval kad je najidealnije. Ono što zovu sweet spot, znaš, da, da, da. Ako dobiješ direktno brašno iz mlina posle 5-6 dana možda bude malo ono nezgodno za rad, ali posle 3-4 nedelje već ulazi u taj neki period kada je ovaj, idealno i tako biva neko vreme. I to je to, znači taj neki ciklus neforsirane prirodne fermentacije je tako 20-ak sati. I u tom nekom prirodnom razvoju sutra imaš taj, tu neku mogućnost da i taj hleb sav koji je došao ujutro, koga nije malo, u nekom periodu od 3 sata, 4 sata da se ispeče i kao idemo dalje, sledeći dan. 360 dana sad me zanima ono... Znaš, i poređenja radi, izvini, prekidam te sada, a industrijski hleb je... Recimo ciklus proizvodnje tog nekog običnog hleba sava je... ne znam, sati 45-2. Od zamesa preko ovog garbanja, kako smo rekli, dok se ispeče i izađe iz peći, to je par sati. E sad, zamisli, ovo je 22 ili 24. Mislim, samo vreme... Ovo je 10 puta više najmanje. Jeste, pa eto, mislim, iz onoga što nam je na neki način blisko, a to svi smo 1000 puta videli, znaš, kako se, recimo, pravi testo za picu i zašto je ovaj, u stvari princip da se to uradi ranije i da ono odmori u frižideru i da sutra kada... Izvini, ja ne znam kako se pravi testo za pizzu, tako da... Pa dan unapred, da. Svi se mene očigledno. I to je onda uvek ta prognoza, kao koliko ćeš prodati pizza, kao neki napolitanac, da li će to biti 300, 500 ili 700, koliko si napravio onih malih bula. Ok, pošto ne znam, objasni mi to za testo za pizzu, da prodam posle, napravim gajbi da budem car. vreme je faktor, eto prosto to je najjednostavnije rečeno, znači vreme pomaže hlebu, odnosno testu, da se pravilnije, bolje razvije i da
posle bude ukusnije i solidnije, znači da duže traje. Okay. Ajmo sad na nemam nikakav drugi trik kako da ti objasnim. Znači, ako industrijski hleb kupiš i sečeš ga i probaš da ga koristiš sutra, to je nešto sasvim, kako bih rekao, ono... Besmisleno, da. Pa nije besmisleno, naravno da može, tostira se, rešava se ovo, ono, ali to nije to. Ovo prosto možeš popara. I to ti je eto tako najjednostavniji eksperiment koji na neki način potvrđuje ovaj, moje tvrdnje. Naravno da se biraju sirovine, naravno da se koristi to neko belo brašno, da li ti 500 ili 550 ili 700, mi malo i uvozimo tog brašna, nekada smo to uvozili iz Francuske, sada iz Austrije. To je neka opet sasvim druga tema vezana za tu mlinsku industriju, za tretman žitarica ovde u celom tom lancu od ove smeštanja u silos do neke finalne obrade. To je kompleksna materija. Nema veze, ali pazi, ja toliko nemam znanja iz te oblasti da me sad zanima. Sad me zanima mlinska industrija, žitarice. Nama treba to neku belo brašnu kao neka osnovna sirovina za većinu hleba koju radimo, koja je onako proteinski malo bogatije, odnosno potentnije. I onda posle ima bolju apsorpciju vode i onda posle bude elastičnije u obradi i onda posle bude solidnije u tom nekom razvoju testa. Nije mu potreban nikakav aditiv da bi ga zadržao u nekom obliku, da dobiješ ovakav neki fini oblik. Mm-hmm. Da se razvije i unutrašnja tekstura kako treba i tako dalje. Tako da ima tu mnogo, mnogo, mnogo elemenata, složen sistem jednačina, ali kao i sve druge stvari, možemo mi sad to ovako pričom da mistifikujemo, ali je radiš, vežbaš, učiš i kao u nekom momentu dođeš do nekog nivoa. I vidiš, po ko zna koji put se pokazuje da se najjednostavnije stvari najteže postižu. Znaš? Pa ako odustaneš od ovih štaka, jeli, kao od kese saditi, on koji će to da reši. Mislim, prosto da. To je to, da. Ajde sad ovako konkretno, malo pre, kakvi ste probali kroasane? Kakvi su kroasani, a? Do ja, kaže, kroasan, praviš ga 3 dana. E, mi smo to skoro krenuli da pravimo, inače smo, kako si napravio uvod na početku, fokusirani uglavnom na hleb. Sve ovo ostalo je samo onako nužnost. Nekada, eto, kao obradujemo ljude koji tu dolaze da mogu da kupe i nešto što će tu pojesti na licu mesta, da li neki brioš, fokaća, kifla, kuki i tako dalje. I onda u jednom su momentu došli kroasani na red, koji su opet neka sasvim druga disciplina od hleba. I nisu baš na ovaj način na koji se rade, nije baš zgodan tamo za onu našu proizvodnju hleba da bi se radilo paralelno, ali uspeli smo nekako da, da se da navežbamo i da to izgleda pristojno. Da, radi se 3 dana, danas se zamesi testo i onda ono u ciklusima odmara u frižideru i u onom laminatoru, to je ona traka koja razloči testo, se integriše sa puterom da bi se napravilo dovoljno tih lera, jeli, testa, putera. Preslaže se, razlači se. Tako uradiš 2, 3, 4 puta i ponovo ga vratiš u frižider da odmara i da čeka neki sledeći, kao kad praviš neki fini kolač. I konačno se ovog drugog dana u tom finalnom prolazu kroz mašinu testu iseče, smoteju se kroasani i opet idu u frižider i tamo čekaju sledeće jutro da se peku. Wow. 3 dana. Mislim, može znači, i brže. Znači, danas je sreda, ovaj kroasan je počeo svoje putovanje u ponedeljak. Ponedeljak, tamo oko 8 ujutro, tako. Okay, u stvari 2, ako gledamo, 48 sati, ali u 3 radna dana se dešava. E sad, s obzirom na tvoju muzičku istoriju, ogromnu, opsežnu, i o njoj ćemo da govorimo, naravno ne možemo da imamo Vladu Janjića ovde, da ne pričamo o muzici, znaš, iskustva svih nas, ono, u 3-4 ujutru, 5 ujutru, vraćaš se sa žurke ili kog god razloga prolaziš pored ono, svako u svom kraju ima neku kultnu pekaru, znaš, prolaziš pored svoje pekare i čuješ, brate, majstore kako rade, ali to obično knock, bude, knock. Da kucaš ono, jako može, vruće leba, znaš, ali to obično bude onako baš specifična muzika. Ne znam šta slušaju tvoji u pekari. E pa imam muzičkog urednika. E, imaš muzičkog urednika u pekari? To nisam ja. Da. Dešavalo se svašta tu dok smo radili noću. Sad ne radimo noću, sad radimo dan, samo jutro i dan. Svašta bi to zasviralo, ali sad ne znam, vrte ovi momci neke internet radio stanice sa ovom okej muzikom. Ja dignem glas ako me nešto baš puno iritira i
Da, da, naš, sad... Znaš, teško je u to sad negde ulaziti, ali došli smo do nekih oro kompromisa bez silovanja. I ja sam na sreću malo ono... Ogluveo. Naglo, tako da ono... Stavio ne znameram. Ali stavio si kancelariju tako da ti je desno uvo ka proizvodnji. A da šta, vidi, pekarima ujutru recimo verovatno treba neka vrsta tog stimulansa sem kafe, to bi trebalo bude neka uplifting muzika. Znači ne možemo ujutru da im vrtimo neki jazz FM i to. Nije realno. Da. Znači treba im nešto verovatno malo... Mada mi se dešavalo dođem tamo da bude i neka tišina, ako je dobro raspoloženje, pa je onako priča sve vreme, pa neko, neko vodi reč, neko drugi reaguje ili se smeje, tako da kombinacija muzike i ove reči. Ali znaš, kao što si vidio i sam, tamo smo svi na manje više na istom mestu i u istom prostoru i onda je tu živo s muzikom i bez muzike. Da, dosta ljudi na malom kompaktnom mestu, onako, baš ste iskoristili svaki kvadratni centimetar prostora. Teško je tu sad nešto, neki svoj muzički ukus. Ja sam to apsolutno odustao od početka. Ja sam i recimo tu neke 2011. doneo tadašnji neki USB sa nekom selekcijom koja je opet pravljena za nekog prijatelja koji ima restoran. I tu kao ajde ovo ćemo vrtiti, ali sve to sumanuto. Mislim, pustiš ljudima da to rade sami, ali ako se desi da su to ono ljudi koji su negde tu na toj frekvenciji, sve to teče. Ok, ajde sada na konkretnim primjerima. Ti si da nam donio ovde gomilu nekih lebova, pola nismo još ni stavili na sto, kao prosto nismo očekivali ovoliko, ali neće da se baci, veruj mi. Dakle, šta imamo ovde, ok, osim ovog očiglednog croissana? Pa imamo ovaj naš i u čemu se oni razlikuju, standardni, što se kaže ovaj trademark hleb, čekaj malo da... A, može. To je francese. Ovo je francese. To je beli beskvasni hleb, evo da ga isečemo. Ajde, evo ti. Doneo si i nož za hleb. Znaš, kad je ušao s ovim hlebovima, bio sam u fazonu, jao, brate, a mi nemamo ovde nikakve noževe, ono koji smo... Da se izmasakriramo, da... I donao je čovjek i dasku za sečenje, i nož za hleb, i salete, sve si donao. Evo viš kako to izgleda. To rade kolege razne i kod kuće, mi ove... Da ga probam, mogu da otkijem, da, probam, a? Da, apsolutno, da. Eto. Znači, kombinacija nekog malo jačeg proteinski austrijskog brašna koje je tip 500, što znači da se onako melje malo u pravcu integralnog, ali bez mekinja, bez tih finih otpadaka. Baš je dobar hleb. Domaćeg ovog standardnog tip 500 i u njega ide malo integralnog. Da. Onako čisto malo, što se kaže splash 5%, da bi dobilo malo tu neku šaru. I njegov prirodni starter od istog tog brašna i onda on ima ovakvu teksturu. Mogao bi da bude malo i rupičastiji, ali to je kao od dana do dana, od raznih faktora zavisi. I on je sa nekih 20 sati fermentacije, znači ako se zamesi i obradi negde do 9, peče se sutra ujutru oko između 5 i 6. E, ali na što je fora što se osjeća i miris, taj kao neki kiseli miris, nazovimo ga. A blago kiseli, da. Blago kiseli miris. Puno kiselo ili blago kiselo? Blago kiselo. A blago kiselo. Blago kiselo. E, pa i to dobro kontrolišemo, zato što taj neki prirodni kvasac mi u stvari hranimo svaki dan, znači to je ogromna količina testa koja se obnavlja, kao što su... Jeli, naši stari, što se kaže, radili, kao sačuvaš malo današnjeg testa, pa kao... Da. E, tako i šta ovo. Šta je ovo? Ovo je... Daj to da probam. Kao nisam doručkovao, spremio sam se da jedem leba. Slatki hleb, Zato i hoću da probam. Sa orahom i brusnicom, pazi. Wow. Hoćete vi je probati, a? Evo, ajde, uzmi, daj, seci njima istog po... Sečemo. Ovaj mi je baš dobar. Evo, izvolim. Evo, možemo i croissant da isečemo malo, da ga vidimo kakav je unutra. Može, ali imaš prostora? Da li je dobar ili je... Pa nije loš, a? Dobar je, čoveče. A, nije loš. Oba, sad smo napravili... Ček da sažvaćem prvo. Haos, ali dobro, to je to. Nema veze. I onda vidiš, znaš, sva ova priča je... Ipak samo priča, a... Ono što je jedino realno je ta neka reakcija kad to probaš, šta se desi u tebi i da li te zove da sutra kupiš ponovo. Da.
I to je to. Po meni nema neke velike filozofije. Treba se držati tih principa. I, no. A šta su ovi ovdje? Šta je ovaj ogroman hleb? Ovdje smo ga podelili na pola. Pa to nam je nešto što bi u stvari izvorno trebalo bude. Ovaj, naš svet je ovdje naučio da radi, da kupuje taj hleb od pola kilograma, ali evo ovaj. Da sastavimo, vidjet ćeš. To je ogroman. Ali ovaj crni, znaš. Može onda bude i veći. Da. I to je sad neki hleb od kilogram i pol. I to je ono što možeš da jedeš 4-5 dana. Kupiš aha, jedan to je taj. Ili podeliš sa komšinicom ili kako god. Znači, to je onaj što si je u Bostonu 5 dana i sad imaš ti svoj, a? Svim što ti ovdje integralno raženo, integralno pšenično i nešto malo belog. Mm-hmm. Brašno je on je kao crn. Viš da nije nešto precrn, ali to je to. Mislim, da. To je pravi hleb. Nismo ga farbali. To. A ovaj ovde? Ovo ti je standardan baget. Ne, to, ovaj mislim, ovaj ovde. Isti ovaj koji si malo čas probao, samo veliki. Vidiš kako je ovako ispečen, izgleda je malo zagoreo, ali zapravo nije, pošto u njega ide malo ovog... Ovaj slatki malo hleb. Malo ovog nerafinisanog šećera, jeli, takozvanog muskovada, i onda mu malo da taj ler. Ovaj moj, nosim kući. Taj ler, obavezno, da. I standardi oba. Sad me gleda ekipa s kojom treniram i u fazonu su, brate, a ćeš morati da pojačaš kardio. Uf, da. Evo uzmi u ruku, kad smo sve već ispipali. Viš kako je lagano. Ima onaj legendarni, kako se zove, pipači. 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 Ciklotron može da dođe po nas. Pipači. Da nas vodi. Hoćete probati baget? Ajde, probate baget. Da nas vozi ciklotron. Sad ću ja da sečem. A ti pričaj o hlebu. Dosta smo pričali o hlebu. Nismo. Si možemo ako te još nešto zanima, ali ja ne volim da mistifikujem te stvari, eto, prosto to je tako kako je, učiš, radiš, šibaš i ljudi posle to vole ili ne vole, naš hleb na našu sreću vole, tako da možemo i dalje nastavimo ovim da se bavimo, što je u stvari najvažnije. Stavimo ovo ovako ovdje da nam ne smeta baš, da ne gomilamo. Samo neka ga bude. Druga dobra stvar je što mi umeđu vremenu apsolutno nismo sami na tržištu sa ovakvim proizvodom. Ušto je dobar baget. I sad neko bi rekao da je tu neki kao problem, šta kao radite kao u vezi konkurencije. To apsolutno ništa ne radimo, sarađujemo. Šaljemo jedni drugima mušterije kad neko ima pauzu ili neki razlog tog tipa i prosto ovdje imam mjesta. Sad ne bih da drugima dajem ideje previše, odnosno da ih guram u konkurenciju. Ne, nego u probleme i pošto ovo stvarno jedan posao koji dosta vremena oduzima, sama činjenica da mi u stvari imamo 3 neradna dana godišnje ti dovoljno govori na što to u suštini liči. Znači, to jeste i dalje posle 10 godina jedan nivo žrtve na koji verovatno ne bi bio svako spreman, ali prostora na tržištu ima još. Da. Ljudi žele ovakav hleb. Da, okej. Pored očiglednih stvari sa kojima ste se najviše suočavali i verovatno se negde i danas moguće suočavate, sigurno u manjoj meri značajno nego 2011. godine, šta su druge najveće prepreke sa kojima ste se suočavali, koji su neki najteži, da kažemo, krizni trenuci ili možda trenuci najvećeg uspeha, kao da, evo, recimo sad meni, ne znam, pada na pamet, možda nije, kao napravio si ovaj hleb koji je sad isti kao onaj u Bostonu što si ga jeo 5 dana. A nikad nije isti, ali je neka varijacija svega lokalnog, tim principima. Znaš, za mene bi to bio trenutak tipa, stanem, ja bih stao i bio u fazonu, jebote, pre 5 godina, ne znam, pre 10 godina, nije važno, kao sam jeo taj ovakav hleb i bio sam oduševljen i evo sad imam svoj, znaš, kao nekakav, ne znam, kao nekakav osvrt na dosadašnji rad. Da li si imao neki tako trenutak u proizvodnji hleba da si bio u fazonu, ne znam, ponosa na sebe, na svoje ljude, na svoju proizvodnju ili nešto drugo? A s druge strane, kao koji su neke najveće prepreke, koji su ti neke možda najteže trenuci kad si bio u fazonu ujebota, sam se zajebo, nije trebalo uopšte počinjem ovo da radim? Pa ja nemam tu neku lični problem sa motivacijom da mi je potreban taj osjećaj ponosa. Mislim, to je uvek sve jedan proces, kao što je i ta neka paralela sa onom muzikom tamo početkom 90-ih ili 90-te, 89-te, kad je krenuo B92, ja sam se posle toga malo radio B92, malo priključio. Uvijek je to bilo neko to loženje da radiš nešto što niko neće, niko nema priliku i eto, to je to. Imaš sad te neke ljude oko sebe koji misle i osjećaju slično ili pa bar se poklapate u toj nekoj
ono zoni interesa oko tog posla i tako funkcioniše bukvalno i ovo. Uvek je ta neka energija tima, odnosno ljudi koji su tu okupljeni, nešto što ti tu situaciju čini udobnom i na šta si u stvari ponosan. A ono, proizvod ko proizvod, mi insistiramo da on bude što bolji. Što da. Bi rekle ove kolege, keep in it real. Let's keep it real, da. To. Pa da, čekaj, i back... to je onda, to je sad neki kao taj izvorni princip, od njega ne odustajemo, a koliko se mi svi dobro osjećamo u tome, toliko smo, da tako kažem, ponosni, ako je to prava reč. Ja to više zovem nekim tim osjećajem udobnosti u sobstvenoj koži i u toj ekipi s kojom provodiš vreme. Da, da. Znaš, ove... A ovo što se tiče ovih nekih tih talasanja i eventualnih teškoća, pa nije ih naročito bilo zato što se nismo puno ni izlagali. Znaš, nismo nešto pretjerano eksperimentisali, imamo tu neke ove kao korporativne ove klijente, lance sa kojima radimo koji su ono ok. Uspjeli smo kroz vreme neko da podesimo jedni drugima očekivanja, tako da je saradnja super, znaš, da, da oni da. Od nas ne vide neku potencijalnu industriju koja će jednog dana da im pravi 10.000 hlebova za njihove lance, a mi ipak da od njih ne vidimo ove, klasično tu neku korporativnu adresu koja je tu samo da nas ono iscedi ko limun i... Da, da. Tako da smo našli neki balans koji je okej, ali bilo je to posle 3-4 godine tih nekih kritičnih faza. One su, da budem najiskrenije, najviše vezane za to moje neko... Ovaj, sedenje na više stolica, da budem najiskreniji. Znaš, kao što sam i rekao u jednom ranijem delu razgovora, to moraš jako pažljivo i dobro da podesiš, da ako želiš da nastaviš da se u životu baviš sa 2 ili 3 posla, to je baš komplikovana disciplina. I onda ako bih se ja jeli u nekom periodu posvetio, ne znam, nekom upgrade festivalu 3 meseca i malo zanemarivao Šarlo, naravno da je da je tu bivalo raznih sitnih ili, ne znam, možda malo krupnih problema, ali to se sve prevaziđe. Nikad ništa nije bilo dramatično u toj meri da to sad napravi neki... Šarlo se Šarlo, zove. Da. Zašto? Mislim, meni prvo palo na pamet Šarlo akrobata. Znaš, verujem i mnogima. Pa, i meni kad je... Kad je ali ne, mislim da je... Copywriter je Vlada Zaplet Melentijević. On je smislio u nekom momentu. Inače je jako talentovan za smišljenje imena raznih. Od zapleta, više da. Sile ovog ono. Cveće zla. Ovo je, da, da, dobro. To je Baudelaire, ali svejedno ovo je... mislim da je izvorno ovo je bila ta neka asocijacija na Charles, na taj neki French kao fazon u ovom pekarstvu. Da njemu nije prvo na pamet pao Šarlo, a i nije akrobat, a i jedno neobično, neobično ime. I onda izađemo tamo na APR da vidimo da li kao je Slobodan Šarlo, ma ne, nije bio. Da. Neki džins iz Novog Pazara je već bio Šarlo. Šarlo, stvari, da, da, da. Šarlo, tako da Šarlo, da, eto ima, mislim, bez neke naročite ideje da nego je bilo šta. Mislim, jer sad Šarlo akrobat, koliko god je meni Šarlo akrobata, ono, možda u par najfenomenalnijih muzičkih stvari koje su se ovde kod nas desile ikada, apsolutno nije nikakva direktna asocijacija. I malo je onako bi bilo bizarno, jeli? Kao hleb i... Ali opet... Ne mislim da je šalio. Ja sam čak se šalio. Znaš, to sam ja u Domu omladine radio jako dugo, dugo, dugo. I kao što znaš, tamo ima jedna pekara sa ovim pogačicama... U kraju, pored nekadašnjeg bioskopa Balkan, zove se Charlie. Tako da, da, da. To je jedan taj omaž kao da, da, da. Charlieve kifle, brate, a? Charlieve kifle su legendarne. A, pojao sam ih ono, oko 1000. Znači, kod Charlie... U tim jutarnjim smenama, jedna, dve jutarnje smene, znaš, ovo je... Ej bre, ja sam čoveče, ja sam imao situaciju, dok sam radio Domu omladine, imao sam faze da sam Charlieve kifle jeo i za doručak i za ručak. I dan danas neki od ovih drugara prođe motorom, pošto tamo ne može se stane, pa kupi malo ovih pogačica sa čvarcima, pa se malo počestimo. Ja uzmem slane kifle i uzme se naravno jogurt i onda se umače u jogurt i tako se jede Charlieva kifla, čoveče. Eto ti. Charlo akrobater, Charlie, Charlo, znamo. Da, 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 da. Šta da. God. Više onako da eto zvuči, neobično zvučalo. Mislim... Ali pazi, kaže bizaran spoj, a ti dolaziš iz muzike i pekarstva. Znaš, tako da što bi bio bizaran spoj. Okej, okay. Da, da. Ako možemo to posmatramo kao neki omaž Charlu, bez obzira što je to bizarno,
Da. Let it be. E sada, da kad već govorimo o toj muzici, moramo sad da se malo osvrnemo i na tu muziku i da napravimo tu suptilnu tranziciju u razgovoru. Iz kog kraja si ti? U Banjici sam odrastao. Banjici, a? Aha, Banjica Voždovac. Banjica Voždovac, dobro, znači voždovački komšija. A reci mi, prva muzika s kojom si se ono susretao i kao koja te je formirala, šta je to bilo? Baš me zanima. Pa, složeno je pitanje. Mi nismo imali kao klinci sad puno opcija sem muzike, znaš, nije to daleko bilo od ovog današnjeg bogatstva i izbora. Ba, da ono pa, ume da bude prokletstvo. Ne znam, znaš, ono, muzika po Luna Parku ima, mislim. I bila je i neka tu porodična tradicija i nešto malo te neke starije rodbine, braće se stara koji su već bili u rock'n'rollu. A znaš, ono, neselektivno kupovanje ploča u detinjstvu od neke 9-10 godine tamo, od kraja 70-ih pa kroz 80-te. A od tih nekih značajnih stvari, ja sam odrastao u ovom, jednom od ovih pet solitera na Banjici. Mm. I tamo je onako bilo to jedno bogata sredina u smislu mnoštva različitih, neobičnih ljudi, znaš, puno druženja, puno interakcije, puno mladih, puno klinaca. I onako generacijski smo bili tu. Uvijek su postojali ti neki stariji koji su bivali neki kao relativan uzor. I u tom mom kraju, ranih 80-ih, nije bio ono jak kao novi talas, nego ova disko kultura. Naš s kraja 70-ih, početak 80-ih, taj alternativni neki Beograd, to je ovde onako bilo dosta veliko, ali da nikada nije imalo ni blizu tu pažnju javnosti i te neke posle osvrte kao na neku istoriju kao pop kulture u Beogradu, kao ove druge, jeli, stvari koje muzički malo više vrednujemo. Tako da je kod mene u soliteru bukvalno bilo nekoliko teških frikova sa ono pitchable gramofonima, sa onim afro frizurama, sa velikim kolekcijama ploča, znaš. Recimo da su dominirali likovi koji su bili u tom disco i kao dance fazonu, a da smo imali i ove koji su kao šivali pop mašinu, znaš, onaj hard rock kao ceo fazon i poneki reprezent tada tek, jeli, nastalog tog kao new wave pokreta, punka i tako dalje. I onda, jeli, posle, plus još škola, što osnovna, što srednja, i to je milion nekih uticaja. U osnovu tu kraju, u Boru Stankovića, u srednju, u četvrtu gimnaziju, koja je isto tu u relativnom kraju, 3-4 stanice trole. Ne, ali zanimljivo je, što, pošto sam ja vrlo blizu, znaš, iz Vojvode Stepe, tu, znaš, baš blizu, oko Voždovačke crkve, pa jasno, malo pa tu gore. Tu mi je ogroman broj prijatelja, zato i kažem taj neki potez. I onda nije da nismo bleli u pet solitera i to, znaš, mislim, išlo se tamo XY puta, ali je fascinantno kako isti kraj kroz dve različite generacije, tvoju i moju, izgleda sasvim drugačije. A, potpuno drugačije. Znači, sad je već treća, četvrta generacija, sad opet izgleda da, drugačije. Da, potpuno drugačije, jer ja sam generacija koja je tamo išla 90-ih. Znaš, soliteri su izgledali i kultura u soliterima izgledala sasvim drugačije u tom periodu. Ovo je romantično bilo, ranih 80-ih, nema šta, to je. I s time da ja nisam baš često kasnije ni zalazio više tamo uopšte, jer je postala ta navijačka kultura dominantna strašno posle. I posebno sa tim specifičnim navijačkim grupama tamo koje mene specifično nisu gotivile, ovako je poput mene, znaš, tako da sam u jednom trenutku samo prestao da idem potpuno tamo. Pa svi smo manje više ono to ukinuli, taj stopover. Ja se posle vratio u nekom momentu, živim u Banjicu, recimo između 2000-te i tamo 2012-te, 13-te,
A 15. pardon, ali uživao sam u drugom kraju Dolomim Lamelama ispod i tu su mi i dalje roditelji u soliterima, ali nisam provodio vreme, dođem, parkiram, odem. Ali umeđu vremenu to sve je opet odživelo neki svoj ciklus i sad je ponovo drugačije. Dolazi puno nekog tog mlađeg sveta porodičnog i tako dalje, menja se. Znači mekše nego što je bilo 90-ih ili 2000-ih. Ali 80-te su apsolutno bile romantične, znaš. Pa to, zato mi je fascinantno kad kažeš kao frikovi sa afro frizurom na kolekcijama ploča u 500 litera, to mi deluje bizarno. Da, pa totalno, ali realno, znaš, ali evo da. Samo ću ti reći da je bar trojica iz muzičke redakcije B92 su iz 500 litera. Wow, koja trojica? Odande ti je Gordon, odande i Čalija. Stvarno? Da. Ej, čoveče. Znači, to je ogromno nasilje u suštini, ja mislim 2,5 hiljade ljudi, koliko tamo živjelo? Po 18, 20, 23 sprata zgrade, po 7 stanova, da ne računamo sad, ali veliki pa ne, ali Voždovac ljudi... generalno kao opština je strašno velika, mislim da Voždovac ima oko 230 hiljada stanovnika i to bez Stepa Stepanović naselja novog i sad ovih silnih nekih novih naselja koje se prave, ono, naš. Tako da tamo je nastajao taj neki izvorni kontakt sa muzikom, ono, naš, od Luna Parka i cirkusa preko ovo komšiluka iz škole, pa onda Studio B, znaš, onda svi koji su imali te neke afinitete ili malo finiji ukus su pre ili kasnije skrenuli skalu na Studio B i sad zavisi šta, koliko si ono mlad, lud ili zainteresovan, ali tu je bilo raznih nekih opcija i na kraju završiš tako što čekaš Slobine parade albuma. Slova Konjević. Jeste. I to je bilo to, 80-ih, kad nije postojao ni blizu pristup muzici kao što je to danas, jeli, ti tu tamo čuješ neke stvari premjerno. I tako je krenulo loženje. Ali nešto, me sve ovo pitam zato što mi je fascinantno, jer ti pripadaš toj core grupi ljudi koja je kreirala praktično zajedno sa, znači, kao što su Cosmic bili, kao što su bili United DJs of Trance, jel tako, kao što je bilo, na nekoliko strana je bilo nekoliko mesta, došla je kasnije industrija, ali pre toga, jel te, bila Buha, Soul Food, šta je već bilo, koja je kreirala, to je vrlo Lale, Happy People i ostale, što je bio zapravo vrlo jedan mali krug ljudi negde, kada ih sve sabereš zajedno, koje je kreirao tu elektronsku, tu kulturu, subkulturu tada elektronske muzike, koja se tako dobro primila da je to danas, ono, ne možemo zamislimo Beograd i Srbiju bez elektronske muzike. To je nekako postala jedna od najvećih draži noćnog života zapravo u Beogradu, je upravo ta elektronska muzika i koja je iznedrila tonu nekih izvođača i DJ-eva koji su i međunarodno priznati i ovako i onako, ali koji svi imaju zapravo korenje negde u tom kružoku koji ste napravili vi na neki način. I razgovarao sam i sa ovom stranom i sa ovom stranom, ali nikad nisam razgovarao sa vašom stranom, znaš, kao tom, oko 92-ke koja je bila formirana i onda mi je baš baš mi znači da razgovaramo o tom razvojnom putu, kao okej, da taj Sloba Konjić, taj Studio B, to je negde bila zajednička tačka svima. Jeste, ovaj deo neke ekipe posle, pogotovo oko 52 je imao dug staž u Ritmu srca koji se emitovao na Studio B i to se slušalo, nema šta, kroz ono tu srednju školu i ove studentske dane, rane, naš Ritam srca, pogotovo Ritam u sredu, Rus, Braca Karaklajić, Gordon i ekipe su to tada kao uređivali, vodili. To je bio taj neki portal, kao što danas dobiješ neki feed, nekih vesti, informacija na telefonu sa mreža, tako je tada između smena, znaš, između 1 i 2, pa ako si zakasnio, ako ti se 6 čas završio, 1 i 15, kačiš se u 1:30 ili slušaš do 10 do 2 pa kasniš u školu, bukvalno. Da, s jedne strane, punk je uzeo maha u veliku to vreme, dobar taj novovalni, jel te, on je imao svoje, ali već je polako je krenuo nekakav zalazak, koliko mi se čini. Hip-hop je tada bio ono... Pa na nekom rudimentalnom nivou, lokalno. Da, taj prelaz iz 80-ih u 90-te. Ali tek je 90-ih on počeo da dobija maha i onda ja pripadam negde toj generaciji. To je već sad generacijski moja stvar. S time da su to je moje šalje, kažemo, tih sredinom 80-ih su bili Budweiser ili tako neke stvari koje su bile neki eksperiment koji je bio jako dobar,
ali koji nažalost nije uspeo da se utemelji ono u zvaničnom izdanju. Oni su, kako kažu, najveći master demo band. Ali ih nema na nekom demo sampleru u PGP-ovom ili nečemu, jedno, dve pesme, moguće? Pa znaš šta, oni su bili, trebalo je da objave za, se to zvao Search and Enjoy, je li tako, zagrebački. Da. Zagrebački je trebalo da objave album i master demo je bio to, zato se kaže najveći master demo. Master demo je bio gotov i 90. godine to je, mislim, bilo gotovo, za Zagrebački trebalo izađe i onda kako je izbilo sranje. Da, razne neke ploče su tako završile, bile nikada nisu objavljene. 91. Da. Kompilacija beogradskih bendova, ono, Pressing, Darkwood i Klajberi, Euforija, Želim jahati do ekstaze. Da. E, i, i posle... Isto je tako završilo, da bi se kasnije negde taj tiraž vratio na tržište kad je prošao ceo taj haos 90-ih. Ne znam, 80-te su bile onako čudne, ko je bio svedok, tu se svašta dešavalo na ovom nekom spoljnom, ono unutrašnjem, ono, ekonomsko-političkom terenu, ali ovaj, što se ovog nekog tog kulturnog života tiče i kao uticaja koje smo mogli da primimo i imamo 80-ih, to bilo je onako relativno zdravo i bogato, meni se čini sad s ove distance, u odnosu na neke te sledeće iteracije 92.000, gde opet imaš utisak kako je sve onako to na jednom mnogo više nivou i šarenije i tako dalje, ali ovako izvorno gledano 80-te nisu manjkale što više. Kako je intimno za tebe izgledalo to putovanje, taj duh vremena, upoznavanje sa tom scenom, tim ljudima, znaš? Pa ne znam, evo to kažem, dolazim iz jednog tog pomešanog, iz pomešanih uticaja, znaš, i ja ne arhiviram stvari sem što slažem ploče i knjige, ali pronašao sam neku svesku u kojoj sam trpao ulaznice sa koncerata, znaš, i sad imaš ono 40 istih ulaznica, onih generičkih, SKC ulaznica iz ovih ranih 80-ih. Koji mi samo pečat pozadi sa datumom. Ja sad samo gledam i onda bih ja zapisao šta je i koji je datum. Znaš, ono, Jakarta, video seks, ono, električni orgazam 30 puta. To je taj kao. I sad, s jedne strane, imaš ove komšije koje šibaju u Italo disco, znaš, na nekom sound sistemu, s druge strane, kao ideš na neki punk koncert u pivaru i slušaš ove lokalne oj punkere ili šta znam, to je u suštini bogatstvo, gde nisi ni na koji način limitiran da ideš i levo i desno i da kao njuškaš i slušaš sve što te zanima, da znaš, da ne kao ja sam sad neki proklamovani reper, kao ili slušam samo indie rock ili Amerikanu i kao ovo drugo mene zanima. Eto, to je to bogatstvo 80-ih gde nismo imali tu neku vrstu barijere da... I onda se to nastavilo posle na B92 gde je bila neka što spontana, što prirodna gravitacija ljudi koji su tu završili, koji su kreirali taj muzički deo mimo ovog generalnog značaja tog medija 90-ih. I posle u Beogradu i Srbiji, kao tog nekog najupadljivijeg predstavnika nezavisnih medija i kao slobodne reči u kao ovoj zemlji. Ovaj muzički deo je imao takvu neku spontanu ono genezu. Skupljali su se ljudi različitih interesovanja, ali te neke... ono, dovoljne elokvencije, znaš, gde bi unutar čitave priče mogli dalje da se razvijaju. I onda je format muzički praktično od ranih dana bio ono potpuno slobodan. I za rani haos i tehno i ono što mi tad zvali dance muzika, su radili Gordan i Dušana Nikolić dance listu. Neki ovi stariji slušalci bi se setili. Znaš, tu je praktično cela ta rana acid house, UK scena, njujorški garaž house, rani techno, sve se tu uvratilo zajedno sa ranim hip-hopom i rapom, što izvornim američkim, što i ovim našim, jeli, indie rock i tako dalje. I kao cela ta ekipa je tu radila, delila prostor, delila frekvenciju, delila muzičku redakciju, prostoriju jednu ovoliku, muzičku arhivu, i naravno da je dolazilo do tog nekog finog preplitanja. I onda nikad u životu nisam ni na koji način bio prinuđen, niti sam to želeo, da se limitiram
kao verujem ni mnogi drugi, da kao ja slušam ili puštam samo ovo. Mm-hmm. I to verovatno jeste neka specifična razlika u odnosu na ove druge kolege sa kojima, neke od kolega s kojima si imao ovaj taj kontakt. I mislim, generalno posle 90. kada je nastajala, odnosno kada se definisala ta neka beogradska klubska scena, a da je vezana za elektronsku muziku, jer malo je i to arogantno reći da je to kao neka geneza scene, ono, ovde je postojalo, ovde je disko kultura i izlaženje, nightlife postojao i pre toga i tekako, ovaj, ali da je taj neki talas tadašnje popularnosti ono globalne elektronske muzike i tog nekog kao kulturnog ono modela, ovaj, ovde je to uzeo maha, ajde, neke 94. nakon ove hiperinflacije 93. znači pred kraj ovog rata u Bosni, gde su se to kao desili ti neki uslovi da je sad sve to moglo da se desi na nekom normalnom divovu, da ne bude ovaj paranoja ovog ili onog tipa. Mislim, na kraju krajeva imali smo tada i hiperinflaciju, to je bilo koji ono ekonomski model bio nemoguće, ali smo i tada, sećam se, radili u Domu omladine razne neke koncepte i žurke tamo, ovaj, u ovoj sali koja se sad zove Amerikana. Ovaj. Da. Naš i Anđelić, Mjehur i Gordon, Čalija i tako dalje, naš. Se družio imali sa, smo neku raniju tu angažmanu, u stvari mi smo prvo počeli puštati muziku van radija na akademiji u KST-u, znaš, da je to bio mnogo više neki freestyle, da si puštao šta god ti padne na pamet, znači od ono Fugazija do Underworlda i ne znam čega. I tu su bile kultne ove Gordonove večeri u KST-u, ovaj, radio je i na akademiji, samo se nećem sa kako se tamo zvalo, ali Urban Extravaganza, viš kako, još jedan talentovani ovaj, copywriter, Gordon. I onda je odatle... Da, Gordon je dao Nastiću ekipi ime, Teenage Technopunks, je li tako? Pa da, to je da prvo, da. To je bila fascinantna faza, ono, to je kad vidiš konačno neko koje je ono, nova generacija, znači evo tek stigao, znači su već imali ono mesece i godine prakse tamo kod Laleta u šopu, ono, miksanje, i ti samo vidiš da je tu potrebno, ono, naš... kao jedan, ono, jedno puštenje iz toboga, neka mala gurka, neki vrloma, i da će to da krene samo od sebe. I mislim, realnost je to potvrdila ovaj, za Marka Dekija i ostale koji su tu. Pa dobro, čak i Miloša koji su u jednom momentu isključio pa otišao preko i započeo neki ono, malo drugačiji ono, vid života, ali ostao u kontaktu s muzikom. Ove, tako da Urbana ekstravaganca, kažeš. Da, kao urbana ekstravaganca. I onda, znaš, tako se to odmutavalo da bi u jednom momentu kad je kao krenulo se dešava, mi sve to već vrtimo na radiju i ovako neformalno na akademiji i ovde onda kao, znaš, sad vidimo kao pušta se trens u industriji. Nas su naime zvali tu industriju, pa su tamo išli Srđan, Slonče i ova ekipa, puštali muziku, ali znaš, to su prvo neko vreme postojali ti neki komercijalni imperativi koje mi prosto nismo bili dovoljno talentovni da rešimo, da zabavimo taj dance floor kao ova ekipa koja je to tad radila profesionalno. Mm. DJ Dule, recimo, joj, znaš, koji su miksovali ono Divlje jagode i Arvona Van Heldena i tako da. Ako ljudi govore o mashupu, nek se jave Dule tu. Da. Ovaj, pre 30 godina. I ovaj, znaš, kad smo uvidjeli da tu sad postoji to neko ono žanravsko, da tako kažem, usmeravanje ili raslojavanje ili kako god, kao eto, prilike nama stalno nude tu kao neku industriju, ajte, da li biste nešto radili, znaš, nam daju neki off dan, četvrtak, i kao sedimo šta bismo radili, tu je Boža kao koji zna beat mixing, to mu je kao srednje ime, i da. Kao ajde, odatle ćemo negde da krenemo. Boža Podunavac. Da, Boža Podunavac. On je već imao istoriju puštenja muzike po klubovima i kao beatmixinga, on je ta neka ova struja o kojoj govorim, da je na disku susretima odrastao, a ne na paradi albuma. Ili i na jednom i na drugom, razumeš šta hoću da kažem. I onda je on već imao to iskustvo ovaj, puštenja muzike ovaj, u klubovima i beatmixinga, i tu je tako to malo krenulo, kao je ploče je bilo, svega je bilo, znanje je bilo, ali dok smo mi to kao skapirali kako šta gde,
Ovaj, onda smo pokrenuli kozmiku industriju koju je tamo išao sad već neki period, da li svaki četvrtak, da li svaki drugi četvrtak, koliko je to trajalo, ja više ne mogu se setim, ali sigurno sezona i po dve, možda i duže. Ali vreme je bilo jako dinamično, onda četvrtak i nedelja su bili neki relativni hendikepi, onda su četvrtak i nedelje iskočili gore, a petak i subota se su navratili, pošto ne možeš u jednom klubu da imaš i... Četvrtak i petak je subota i nedelja. Ne, nego prosto ne možeš da šimaš kao nešto što vuče, pogotovo ovaj United DJs of Trance, odnosno posle Integra. Da, da, da. Naš Deki Strop, pokojni Marko, Velja, DJI. Oni su imali neku priličnu gravitaciju, znaš, mislim da su čak bili popularniji od nas. Dok smo mi vukli neki malo drugi deo te gradske ekipe i bili malo više u tom nekom, da tako kažem, tehnu i haosu, onako izvornijem, znaš, ne mnogo melodičnom, ali sve, mislim, u suštini mi smo tada, gledajući ovu situaciju sada, pošto sam ja i dalje tu negde prisutan, evo, kao viđam se sa svim tim ljudima, povremeno izlazim i znam ih. Mislim da smo mi nekad bili mnogo bliži, iako to sa distance izgleda da smo kao bili na nekim različitim polovima i to, mislim, bili smo mnogo više vremena provodili zajedno i družili se i to je bila jedna mnogo skladnija situacija, manje sujete nego danas, jer su i očekivanja bila manja. Ne. Publika je bila manja generalno. Bio je taj izvorni neki motiv kao da ti uopšte imaš priliku da puštaš muziku u javnosti pred nekim ljudima koji su na to stvarno pale i da je njih sad tu stotinama i to je bila privilegija, kao niko nije razmišljao ni o kakvom novcu, znaš, samo o to kako da dođeš do muzike. Da, to je kasnije došlo. A i to dolaženje do muzike je to vreme bilo vrlo specifično. Pa bio je pakao, ali znaš, ono, za neku ko se jako loži, sad, ne znam, teško je reći. Znaš, pogotovo, eto, ja mislim da postoji taj neki mali zazor prema ovom delu ekipi koji dolazi iz BDS2, da oni misle da smo, eto, mi imali tu neku komparativnu prednost, da imamo muziku koju smo u ranijih godina ili sami kupovali tu, generisali i sakupljali, pa kao u tom smislu imaš neki širi izbor. Ali sad ne idemo u detalje i to se delilo. Znaš. Naći ćemo mi način da se podelimo, nema greške. Ne, i to se delilo, hoću reći. Nismo mi jedini bili koji su imali... Sve sam pogrešno razumeo. Koji su imali pristup toj kao fonoteci, tom izvu. Znaš, komplikovano je bilo ono za vreme sankcija, ukinutih avionskih linija i tako dalje. Znaš, nisi mogao ni ono mail order da radiš. Ja sam kao klinac naručivao ploče iz Engleske, staviš lovu kovrat i kao... Oni ti vrate dve ploče. Da. To je bilo malo onako limitirano te 2-3 godine i onda kasnije ponovo se uspostavio neki ritam posle 94. 95. malo putovanje, malo kupovine, malo Budimpešta, Beč, ovo ono. Bilo je tu sad puno ploče. Sad neki ti limiti, da je to neko finansijski mogu ili nije mogu priuštiti, mislim da. Bilo je teško, ali nije bilo nemoguće. Ali ono što je specifično u vezi sa tobom jeste da ti nisi bio samo neko ko je deo scene u tom kontekstu, na radiju si, u klubu si kao DJ, ti si istovremeno, ti si vremenom ušao i u izdavaštvo. Pa na B92, pošto smo mi tamo onako kolektivno rešavali te stvari, ono formalno je neko muzički urednik ili pravi ono rasporede i košuljice, ali znaš, tu je onako bio taj timski duh dosta prisutan između ono od tih ranih dana, ono gde je bio Miško Bil, bio urednik, pa kasnije Saša Mirković, pa onda Gordan, Toma Grujić. Znaš, mi smo uvek te stvari radili na neki način ono zajedno. Dok bi ove neke žanrovske ili autorske emisije onako kao imali svako svoje po afinitetima i po žanrovima, te neke glavne stvari su se uvek radile zajedno. Tako i ovo muzičko izdavaštvo. Ja sam postao tu negde krajem 90-ih urednik formalno, ali znaš, tu već postojala neki kontinuitet bavljenja time. Mislim, na kraju krajeva ja sam tamo počeo da radim tako što sam pisao recenzije za Ritam srca od 90. godine. Napisao sam ih otkud znam, 100, 150, 300, ne znam ni sam, ali svi ti bendovi tadašnji su prošli kroz neku moju percepciju i neki kao prikaz, kratak, ovakav, onakav.
moju ili ovih drugih koji su tu tada radili, bilo je raznih. To je muzička recenzija. I onda je i ovo bavljanje muzičkim izdavaštvom bilo samo, naš, kao kad smo u jednom momentu krenuli to da radimo malo Breakers i Playboy, ona prva radi Utopija i neke te kompilacije koje su obuhvatile bendove tog vremena od Darkwooda i Overdose do, ne znam, Ramba, Amadeusa, EKV-a, kao tu smo videli neki taj prostor na sceni između ovih obskurnih nezavisnih izdavača i tadašnjih, što se kaže, majora, jeli, kao PGP-a, koji je to preostao da bude u Srbiji, gde je kao postojao neki taj priličan prostor da se prezentuju neke druge stvari na odgovarajućem nivou, da ne bude ta neka geto kao ultimativni underground ono pristup, nego da se toga je Metropolis dosta imao. Bendovima, da, znaš, Darkwoodima, da. Candy Koji, Nebojši, Iceburnu, Evi Brown, Velikom preziru, ima ih koliko god hoćeš. Da, dobro, prvi Iceburn izašao za Metropolis, čini mi se, a? Ili tako nešto? Onaj Dog Life ili tako nešto? Moguće, ne znam. Ne mogu još se setiti. Mi smo tri albuma uradili, da. Mislim, njima ali da, oni su tako malo išli s adrese na adresu, gde bi, šta bi. Mi smo bili tu izdavaštvo kome to nije bio primarni biznis. Niti stvari, su naši izvini, kapacite. Iceburn je sa Munjama bio na 92-ci, ili tako? Ne, sa ovim Solid i Full Control. Da. Nismo imali te neke imperative, ni tržišne, ni ovakve, ni onakve, a na kraju krajeva ni prostor gde bi mogli sad, da mi imamo 40 izdanja godišnja, da im se posvetimo na neki odgovarajući način i da im damo i neki medijski prostor odgovarajući. Znači, nismo od toga pravili industriju, više smo se time bavili servisno, onako opet da to bude neki nepokriveni prostor između. Da ovi bendovi kao što je, ne znam, Darko Dab ili Eva Brown ili Jarbol i dobiju neki taj izdavački medijski servis koji zaslužuju. Da. A to je da sve bude onako u dovoljnoj meri pristojno i, znaš, što manje budženo, da izgleda onako po nekom tadašnjem standardu svetskom izvuči. Znaš, da napravimo pristojan spot, da se uradi pristojan ovo, da se ima distribucija, se pokrije Srbija, što bi se reklo tada. Znaš, bilo dosta komplikovano da ti dođeš do Zaječara ili do Požege sa, znaš, svojim. Imao si ove vele trgovce koji tu idu tamo prodaju iz nekih torbi za keš, znaš, da. Cel taj haos. E, ali to, znaš, mi je sad zanimljivo, baš bih volio o tome malo da porazgovaramo, zato što, baš kao što si govorio, kad smo pričali, jel te, o pekarskoj industriji, koliko nezahvalno zvuči taj izraz, baš mi nešto ne leži u odnosu na ono što smo pričali, ali kad govoriš o tome kako sad ti u jednom trenutku u životu treba da odlučiš. Pa, da li muzička industrija ti zvuči kao okej. Okay. Ne, muzička industrija tek, znaš, ali s tim što se pod muzičkom industrijom podrazumeva ono što bi trebalo da se podrazumeva, a pod pekarskom industrijom se podrazumeva ono što ne bi trebalo da se podrazumeva. Pa znaš, kao tu je sa različitih strana ista stvar. Arguable, što bi rekli. Da, s time da ono što bi trebalo se podrazumjeti pod muzičkom industrijom kod nas, nažalost, nije postojalo i teško da i danas postoji, pa mada se razvija u pojedinim komercijalnim aspektima muzike, ali to je sad druga tema. Ono što mi je zanimljivo jeste, kažeš, treba se uvek u životu odlučiti šta ćeš da radiš, kao u određenom procentu, da bi bio ili uspešan, ili ako ćeš raditi više stvari, moraš da nađeš taj fini balans, da ne bi odlepio i da ne bi sve propalo. Ili da ne bi odlepili oko tebe. Tako je, da. Vidiš, a ti si unutar same muzičke sfere počeo već da se rasplinjavaš na više različitih strana i da se hvataš u koštac sa elementima koji možda jesu deo iste sfere, ali zahtevaju potpuno drugačije ono skill setove, znaš. Pa vidi, nemamo mi tu sad, ja imam ove razne kolege iz te branše, ono, da, svuda. I sad napravio bih jednu malu paralelu s ovim divnim FM Fear radijom u Beču i kako se oni tamo time bave. Imaju tipa desetak sati nedeljno da su angažovani na programu, 12, 14, nije bitno, i kao neko vreme koje se podrazumeva da je priprema da bi te emisije i ti nastupi bili što solidniji ono po standardu, i to je otprilike to, znaš, za to sledi neka ono
pristojna plata sa državnog budžeta. I kao oni žive tako kako žive, idu skijaju, ono, znaš, u Alpima, da. Voze motori, kao puštaju ono Bonnie Prince Billy i ovaj Patrick Pulsinger. E sad, to je ta neka idealna slika, kod nas je to bilo malo drugačije, mi smo ono verovatno bili delimično kasnije motivisani time da kao imaš još neki angažman, u stvari to puštanje muzike ovaj, javno na akademiju, KST-u i potom u industriji, znaš, prvo je i uvek ta fascinacija da ti uopšte kao neki frik, što smo objektivno i tada bili većina nas, smatrani za neke fanatike koji kao, znaš, da imaš priliku da javno puštaš muziku, ali jednom to prođe, posle 6 meseci, godinu ili 5, i to postane neki ekonomski model. I opet je to ta naša, da li lokalna karakteristika ili uopšte, da, znaš, ne volimo da, ne prije nam da ispuštamo opcije. Znaš, da, nudi ti se gaža negde i ti kao, da li da budem ono fit za kao svoju emisiju sutra ili da idem i da poginem na akademiji do 6 ujutru, na. A kao oba. Sve ti je jasno, da. E, a ovo što se tiče izdavaštva je ono, znaš, ti sad tu se već nešto dešava, dolaze ti ljudi ono u emisije koje se time bave, u Ritam srca, u razne specijalističke emisije na Domaću listu, svi ti donose snimke, znaš, ja sam uređivao Domaću listu od neke, ne znam, 92. do dok nije Kepa došao na radio. Da. Onda smo je dali njemu. I sve je prošlo kroz mene. Apsolutno svaki mogući ono demo snimak koji je na bilo šta pretendao. Sve si to mora da čuješ. Mislim, normalno je da sam ja zadužio da se bavim izdavaštvom, ali znaš, opet te muzike nema sad toliko da je to nečije radno vreme. Niti se isplati da to ne, bude nečije radno vreme. Hoću da kažem, mi smo to delili. Onda bi se, recimo, Vasketom ili Koletom, govorimo o Evi Brown ili Velikom preziru, ono, bavio, ne znam, Toma Grujić, koji im je najbliži po senzibilitetu ili od svih nas, on im je najviše, da tako kažem, prijatelj. Mm. A možda bih se ja bavio, ono, Ajzbrnima, koje je malo komplikovanije obuzdati. Ili pak Darkudima, koji su isto kapriciozni, ali su meni prijatelji. Pa onda kao radimo Belgrade Coffee Shop, pa onda radimo neke te domaće kompilacije s Jarbolima. Mislim, to su bile konceptualne stvari. To je sve bila samo nadogradnja onog čime smo se inače bavili na radiju. Znaš, da, ali posmatraj, mislim, Giles Peterson, koji ima svoj kao rekord label ili radi 4 kompilacije godišnje. Da. Ali s druge strane, hoću da kažem, ovaj, sad, to u jednom sistemu, kao što je 92-ka, imalo je svoje prednosti, to, kao, svi smo unutar jednog nekog kruga, gde se manje više poznajemo, postoje nekakve socijalne interakcije, postoje nekakav socijalni kapital, nazovemo ga tako, jel te? I onda, ovaj, kao, aha, ja znam ove, pa onda se to završava nekim poluprivatnim osnovama ili se deli po nekom, ono, intuitivno, senzibilno ili šta god, ali kada stvari počinju da rastu u obimu, onda je to bude najveća mana, znači, jedno, da ostajati zatvoreno krugu ili ako krenu problemi se dešavaju. Nikad nisu prerasle. Mislim, formalno sad to zvuči ako kad se kaže, ali znaš, neko duži, neko ima odgovornost za, neko je muzički urednik, znači odgovoran je za program, znaš, ne možda ali ono što hoću švedski oj panku kao posle vesti u podne. Da, ali ono što hoću da kažem je nešto što je bila moja obsesivna tema dugo, ovaj, i dalje je negde i kao verovatno mi je da se niko time negde ne bavi ozbiljno, jeste da mi recimo tržišno posmatrano nikada nismo imali top liste na osnovu prodaje, ali kao generalne top liste na osnovu prodaje. I onda ti zapravo nisi nikada imao objektivnu sliku popularne kulture kod nas i posebno kada posmetraš kroz medije, jer mahom su svi iole značajniji mediji imali svoje izdavaštvo. I onda su njihove top liste bile, naš top lista na RTS-u, top lista na 92-ci, top lista na Pinku. Pa bila je ova neka relativna lista prodaje u ovom IPS lancu 2000-ih. Da. Ona je onako mogla da neku indikaciju. Mi smo tad već šarali na sve strane, ono, objavljivali Duška Gojkovića, ove World Music kompilacije i kao. I tu je postao deo ekipe koji se time bavio, Bojan Đorđević, Ring Ring i Miloš Mitić, koji je njegov saradnik, a i moj bio tu u muzičkom izdavaštvu i tako dalje. Znaš, mi smo prosto puštali da se te stvari dešavaju onako prirodno kako se već dešavaju. Bojan je imao emisiju na radiju.
Ali onda u izdavaštvu postoji sad još jedan korak, barem tada, mi govorimo, da podsjetimo ljude o periodu kada su postali nosači zvuka. Hoću to da ti kažem, da. Znači IPS lista i ako je dinamična godina, ako imamo Darkwooda, ako imamo Duška Gojkovića, ako imamo Belgrade Coffee Shop, Srbija Sans Global kompilaciju ili neki novi album Kala ili Bobana Markovića, svih pet su na top listi prodaje. Da. Zapravo, oni su koliko toliko imali neku sumu njihove realne prodaje i ja se sećam tih vremena dok ukupna prodaja na tržištu nije bila neka senzacionalna jer tržištu je bilo opterećeno piraterijom i tom vrstom problema i velikim delom mreže koji uopšte nije išao kroz nikakve prebrojive kanale, jeli, to smo pomenuli, ali s druge strane si mogu negde da uhvatiš te neke... E sad, kako ti kao neko ko se nalazi na čelu izdavaštva, u tom trenutku kao štampamo, ne znam, koliko nosača zvuka za određenu grupu ili kao, kako Nikad radimo? Nikad nismo pravili nikakve loše procene. Niste, a? Možda jednom, dva put za neke ove bendove, za neke varijacije, da sad ne idemo imena, ali to kao iz jednog benda nastane drugi, pa ti imaš neke očekivanja, pa se to ne desi baš na tom nekom nivou, ali to sad govorimo da li je 1200 ili 3000, znači nisu to neki promašaj veliki, ali ovo ostalo uvijek postoji ta neka mogućnost do štampavanja. To je uvijek bilo vrlo tight kod nas. Da. Vrlo pristojno procenjeno, još i iz onog vremena dok su bile kasete, na kraju je preostao samo CD format. Nije to uopšte bilo toliko komplikovano, ali znaš, nisu to bili neki senzacionalni tiraži. Mislim, ja pomalo znam o tome iz ove prethodne generacije i te neke epohe 80-ih. Nisu ni tu tiraži ovih albuma koje mi danas pamtimo kao neka krucijalna izdanja vremena bili, znaš, ovo što je objavljivo Helidon ili FV Založba ili nisu to neka tiražna izdanja. Ali s druge strane smo imali problem veliki sa piraterijom, posebno onog trenutka kada je domaća muzika počela da se piratizuje. A kako ne? Znaš, to, znači kada su počeli se pojavljaju domaći diskovi kao piratske izdanja, to i znaš kao i sada... Ja ne mogu da kažem da to bio neki senzacionalan biznis, daleko od toga da se tu dešavao neki novac, ali ono šta je tu bila ideja i šta je u stvari bila neka prednost je da i većina ljudi koja je radila sa nama mogla sebi da obezbedi neke pristojne uslove da se album korektno snimi, da se isprate neke ideje ili neki procesi za koje možda ne bi baš svako imao sluha, a mi koji smo onako malo manje biznisa, malo više kao ljubitelji i ljudi iz profesije bili u tome, smo imali više razumevanja za te kaprice, neke studijske vreme, uslove, producente, šta ti ja znam, ne sjećam se ni da je, mislim, čak i u nekoj fazi kad sad da ne ulazimo u detalje, kad je krenula i ta neka naplata kroz ove organizacije koje... Kolektivno ostvarivanje prava, da, tako, to. Mislim, držali smo mi to iznad površine i tog nekog malo mog iskustva u drugoj sferi sa promocijom događaja i sponzorima, malo banke, malo energetske, malo pivare, da se to sve negde, malo telekomunikacije, da se to malo dovede neki u nivo, da postoji neki stimulans. To je sve plivalo iznad površine, a autori su nekada dobili, nekada nisu, uglavnom delio se tu neki novac, ja mislim da to nije nikad bilo dovoljno da ti možeš da računaš na to kao nešto od čega ćeš da živiš, kao što su tada i naplata autorskih prava bila onako dosta skromna, bar za ove milje ljudi s kojima smo mi sarađivali, ja sam, mislim, i s ovom starijom generacijom dosta kontakta imao i radili smo i sa Giletom i sa Rambom i sa Vladom Divljanom i tako da, pa bi dobili po neku informaciju koliko se naplati od autorskih prava u Hrvatskoj, koliko ovde, i to su bile neke onako prilične disproporcije u korist onih tamo. Ali to se umeđu vremenu valjda dovodi u neki... Pa ne, da, ali samo hoću da kažem, znači, onda ide komunikacija sa bendovima oko snimanja, oko, ne znam, postprodukcije miksa, oko autorskih prava, oko ovoga i onoga, pa onda oko izdanja, pa onda komunikacija sa tada putujućim trgovcima, distribucijom, izlozima, prodajom, podacima prodaje, znaš, kao sad, a s druge strane si i ovamo urednik, i ovamo DJ, i, znaš, koliko vremena tvog života to uzima. Pa ode život. Ode život. A onda na sve to dodamo da si postoji... Da, sediš kući, slušaš muziku do 4 ujutru kao ono malo uman, da. A onda na to dodamo i postaješ kao promoter evenata i počneš da organizuješ... Dobro, to je levom rukom. Šalim se. Samo ti treba para, ne, tvojih ili nečih, da investiraš. Ma šalim se, ne.
to je neka prirodna. Otko znam, sad ti ovako pričaš ispod nas, smo mi nešto se ubili. Sam se ubio od posla, ovaj. Ne znam, možda i jesam, ej, to ne izgleda baš tako, ono, meni čak ponekad imam taj ono guilt trip da kao... Nisi uradio dovoljno, šta? Nisam ustao dovoljno rano. Ali vidiš, zanimljivo je to, to možda i karakterna osobina, opet se svodi na to da li radiš ono što zapravo voliš na neki način. Jeste, zato što ono, znaš, ponekad kad ti se desi, ja imam, to jeste jedan naporan posao, ti sad kad ga, izdavaštvo sad, samo taj segment, to je posljednja tema kojom se bavi, i jeste da podrazumeva kontakt sa onom mnoštvom ljudi gde ti sad ideš u neku vrstu odnosa koja ono, treba bude jako nijansirana, jer su pipave stvari u pitanju, znaš, nečije autorstvo, nečije ispoljavanje, ono, prema javnosti u tvojim rukama, znaš, to je delikatno. I mora postoji dobra komunikacija ili da postoji neki default koji onako dosta neumoljiv, kao što u industriji postoji. Znaš, postoji neki set pravila, algoritmi i sad poneko nekad ispadne iz toga, ali onda ispadne iz voza. Da. Ali kod nas je to bilo onako dosta, da tako kažem, levičarski. Ovaj, podešeno bez nekih naročitih ambicija, jer nam nije bila primarna delatnost, niti to bilo moje lično, pa da se ja ložim da postanem ono, ono milioner, da, kao izdavač, publisher, šta god. Tako da je to bila neka vrsta servisa, interakcije i ne znam šta da kažem. Puno vremena, puno energije, ali kad pogledaš unazad, da sad ne navodimo razne te neke projekte i albume i šta već se tu dešavalo od pop muzika, Eve Brown, ono raznih tih ovaj, albuma Darku Daba, Elektropionira, Život počinje u 30. gde smo njima nekako onako malo zajednički dizali, pokušavali da dignemo taj nivo u prezentaciju, u spotovima, u svemu i da bi to kasnije rezultiralo nekim... ovaj, njihovim spektakularnijim, posjećenijim koncertima i tako za razne ove druge, da neki ovi bendovi koji su realno bili ono underground scena tipa Jarbol ili Veliki prezir, bez obzira na finoću i neku autentičnost tih pesama koji dan danas ono zvuče vrlo moćno, naš neki ti Jarbol iz 90-ih recimo, naš, da dobiju malo više svetla, malo više prezentacije, malo više ovaj, javnosti, znaš, pažnje javnosti. I onda je bila tamo u onoj nekoj tranziciji 99-2000-ta se desilo se dva ciklusa turneja po Srbiji, Nije ljudski ćutati. Mi smo dobili neki budžet kao kuća da kao se obraćamo jeli mladima sa tom idejom nekom da oni treba da učestvuju u političkom životu, znači nije to sad bila bilo neka to i zadnja neka trica, agresivna ova politička kampanja, mislim da se zvala Nije ljudski ćutati. Da. I sad dva kraka turneje po Srbiji po 20-30 dana. Haos. I sada u tom prvom su kao nošći bendovi bili Sunshine, Darko Dik, Kanda Kođe i Nebojša. I onda bi u tim nekim, Ambrzić je to vodio i Zlatko, on je umeđu vremenu došao na BDS2 i Dragan Ambrzić. Oni organizovali turneju. To je bio ono tour bus, ono klasičan taj neki kao fazon, naš, sa tri benda, anturažom ovim koji to tehnički realizuje, par nekih tu disc-jokeja ili ljudi iz posla koji su tu support na nekim delovima turneje. To je bilo fascinantno iskustvo. Ti kad iz tog nekog babla koji smo tada živjeli ovde i medijskog i gradskog i kao našeg jeli, slavnog klabinga 90-ih, da. Znaš, kad dođeš od Bora do Čačka, od naš Pirota do ono, Subotice, mislim, fascinantno, znaš, i kao onda ta neka percepcija neke lokalne publike u odnosu na te bendove koji sami sebe možda arogantno kao mladi ono potencijalno veliki doživljavaju kao neviđene ono likove, znaš, i onda tu sad imaš neki kontakt s publikom koja te vidi prvi put i koja nema nikakve ni predrasude, a ni ne znam šta, znači očekivanja su ono vrlo linearna, kao izvoli, pokaži se, znaš. Jako, jako zanimljivo iskustvo. I mnogo smo tad naučili svi od Sunshine-a. Mislim, i to je bila ekipa, svi smo se i onako znali iz grada, ali oni su tad bili ono, dva nivoa iznad po nekoj i popularnosti i ovaj, po njihovom
veštini, mislim i po tom nekom snazi njihovog nastupa. Da, njihov stage presence, što bi rekao. Da, bilo fascinantno, znaš. Da, tu je Bane, no, tu je Bane zapravo najviše. Pa dobro, svi i Bogi, i Ramirez, i kao, znaš, Staća, da. Tako, i Andrej. I Kojot je svirao gitaru sve vremeno tamo. Da, Kojot je bio s njima, tako je. Da. Ali je stvar u tome što te turneje, i to je nešto s čime, ne znam sa kime sam razgovarao o tome, nekim muzičarima, pričali smo kako nam nedostaje taj period kada su bendovi imali turneje po Srbiji. Znaš, kad se skupi nekoliko bendova, izađe ono plakat sa 20 gradova i bukvalno ideš turneju po Srbiji, jer taj period kada su se te turneje dešavale, dešavalo se naravno i da bendovi sviraju u mestima na kojima pre njih ko zna kad je neko bio. To je bilo ovo, i, da. I posle njih ko zna da li iko došao. I da ukoliko postoje klinci u tom mestu, oni ukoliko su želeli nešto da čuju, morali su da odu iz svog mesta na neko drugo da bi čuli koncert. I da dan danas imamo repove zapravo efekta koji su napravili bendovi na tim turnejama početkom 2000-ih, da i kao danas izlaze klinci iz nekih malih mesta, sviraju tako neku je muziku koja je pod uticajem ono Sunshine-a koji se pojavio tamo pred 20 godina. Dva koncerta koji su videli ne znam kada, jer to je neverovatno, znaš, to bude neverovatno presudno iskustvo, nekog da totalno opredeli, znaš. Evo, pa ono, napravimo neku paralelu s nekim našim sećanjem iz tog nekog ranog formativnog perioda kad se opredeljuješ za stvari i kad te nešto vuče ili te odbija, i to je upravo to o čemu govoriš sada. Mm. Znaš, zato je to bitno, ali to pa sad imamo, znaš, muzička, kad si rekao mi muzička industrija, da, muzička industrija, šta je ona umeđu vremenu postala? Znaš, da, muzička industrija, festivalska industrija, korporativni biznis, sve manje prostora za te formate, ti praktično to sada u ovom šumu propagandnom koji nastupi kad su normalne okolnosti, a ne epidemijske, pa tu sad kreje neka kampanja, ona prolećna, da se dižu festivali, da najavljaju svoj program, i ti sad vidiš neki line-up Primavere i u fazonu si, pa dobro, ovo jedan čovek ne može da vidi sve. Da, da. Tokom trajanja ovog festivala, znači treba 4 puta da dođem na isti festival da bih kao video o bogatstvo ponude. Da, da, da. A sad, znaš, tu imaš tu neku lokalnu varijantu svega toga i onda sve moguće refleksije na to, i kao realno manje prostora za taj istraživački ili solidan pristup u line-upu. Programiranje festivala i tih nekih bina koje tretiraju živu svirku i bendove, onako postalo dosta kalkulantsko, mada mnogi drže i dalje što tematske ove kao stage-eve, odnosno večeri, ili imaju neki koji je taj koji afirmiše, je li, sa kao manjim kapacitetom, ali to obično znači i sa manjim nivom produkcije ili s nekom manjom pažnjom, jer tamo istovremeno nastupa neki headliner, pa zbog njega 2/3 ljudi neće videti nekog nju kamera i tako dalje. Sad, to je to o čemu ti govoriš. A onda tu sa tim, uslovno rečeno, izobiljem, dolazi i ona konkurentnost u kojoj sad ti moraš da počneš da kalkulišeš ako bi uopšte doveo nekoga, kog datuma taj neko dolazi, da li oko tog datuma postoje događaji koji su konkurentni tom događaju, jer ljudi nemaju love, niti ima dovoljno ljudi. Da li vidi to sad, pusti to, nego da sad zamisli neki mladi bend svira na nekoj bini XY festivala i ima svoj slot 40 minuta, a na dva druga stage-a se dešava heavy metal i neki premium, ono, ne znam, rock band današnjice. I ti sad kao, znaš, šta moraš da uradiš u prve dve pesme da bi zadržao publiku i njihovu pažnju. Ne da znam, se zapališ. Da otviraš najveće dva hita, slomiš gitaru, da se zapališ. Znaš, znači, ne dozvoljava se, znaš, ono, ljudi nastupaju inhibirani nekim tim kontekstom koji je onako dosta neugodan. Znaš, ti kao neki autor, izvođač, moraš da imaš neku relativnu slobodu da u okviru svog programiranog nastupa to uradiš na neki odgovarajući način koji je tebi normalan, a ne koji je kalkulantski, da bi to zvučalo ok. Isto je sve, i samo mnogo kompleksnije sve to svirati, izvoditi, pevati, slično i sa ono, slično i sa DJ setom, znaš, da ti kao da li imaš ili nemaš priliku ili situaciju ili dovoljan autoritet da ti kao u prvih 20-30 minuta setuješ neku atmosferu koja tebi odgovara, u kojoj znaš da ćeš najbolje
priči tim ljudima koji su tu došli da slušaju, igraju, da se provedu. Znaš, ako ti nemaš taj komfort, nego moraš od prve pesme da puštaš neke bengere da bi ih zadržao, da oni ne pobegnu na neki drugi ili treći stage, znaš, onda tu se dešava ta zona kalkulacije i sad samo je pitanje do koje želje bilo kod nas, do koje granice bilo kod nas ima želju da u tome učestvuje. Da, ali dobro, ti si izašao iz izdavaštva pre nego što se desila cela ova algoritam fama, ono. Manje više, da. Odnosno, taj deo posla se manje više smenio s ovim, znaš, da sa ovim pekarskim. Da kažem da ovaj, to bi bilo baš onako dosta komplikovano da voditi na dva fronta, a ovaj drugi kao promoterski koji je, to je ipak, to su povremene akcije, to ima neke svoje amplitude, pa sad koliko si ambiciozan, toliko ćeš naporno raditi. Hoću reći, ako napraviš četvrodnevni festival, računaj na 3-4 meseca posla satiranja, a ako radiš one jednodnevne događaje sa 3-4 ono, izvođača na line-upu, onda je to manje više... Kao što je upgrade, na primjer. Da, nije lagano. Dobro, uradili smo kao upgrade 4-5 godina i te neke festivalske formate od 2 do 4 dana, tako da bude tu dosta posla. I dosta tog prometa u svakom smislu, informacija, svega, ljudi, novca i tako dalje. Komplikovano je. Pa kako nije komplikovano? Kad kreneš u tu ligu ovih koji to rade na nekom velikom nivou, iako smo mi mnogo manji od ovih lokalnih velikih festivala, ono, Exit Love Festa, ali kompleksno je. Opet je potrebno neki tim. Ali tu se opet pokazuje još jedna stvar, a to je ta, i to je nešto što mislim da sve važnije postaje danas. Urednička politika. Znači, neko apsolutno, ko će da uređuje sadržaj i da ti nudi selekciju probranog na određeni način i da ti time ono zadovoljava nekakve kulturne apetite. Znaš, zato što u trenutku kada su algoritmi počeli sve da upravljaju, kako je sve počelo tržišno da se odnosi i kako su nam digitalni alati omogućili da nam više ne treba urednik, nego nam treba menadžer da donosi poslovne odluke, jer ti urednička politika više nije važna zato što nije profitabilna. I kada je profit počeo da se kalkuliš isključivo to, ono, u kvotama koje smo ispunili sa čitanošću, gledanošću, klikovima, view-ovima na kraju mjeseca koja ultimativno generiše novac, ili streamovima ili šta god, ti si dobio ovaj blend ponude koju mi danas imamo prevashodno govoreći online, a potom i na mainstream medijima. I odjednom se pokazuje da ljudi, mladi pre svega, imaju neku vrstu nezadovoljstva, ne mogu jasno da ga lociraju gde je, zato što ne znaju koji je izvor nezadovoljstva, jer za njih slika sveta u kojem se nalaze nije slika sveta koji je nastao i kao gledali su genezu toga, kao što si gledao ti ili kao što sam gledao ja, nego što se njih tiče, taj svet je od uvek bio takav, to je takav svet po svojoj datosti, i onda kada nalete na nešto drugačije, onda shvate šta je to što im nedostaje, tako što su videli nešto novo. Znači, ne znaju šta im treba dok ne nalete na tako nešto. I odjednom su počeli ljudi koji prave selekciju sadržaja da postaju ponovo vredni, to jest, a oni su ništa drugo nego ono što smo nekada zvali urednicima. I onda kada napraviš događaj kao što, ne znam, upgrade ili koji god, ti shvatiš koji je to događaj na koji želiš da odeš na osnovu selekcije koja je tu napravljena. Naš. Ali u tvom poslu nije dovoljno samo biti ono, muzički obrazovan, imati nekog iskustva i neki duh omekšan kulturom, pa da kažeš, aha, ovo je ime koje želim, ovde bi se, znaš, time sad želje, jel te, šta želiš da napraviš, kako si konceptualno zamislio line-up neki, nego što sad onda u tome moraš da iš u taj poslovni element. Kao, da li su ovi izvođači dostupni tim datumima? Da li u tim datumima, ako kad su dostupni, neće da mi ih uzme Exit, Love Fest, ovi ili oni? Uzeći ih, razumeš? A onda, znaš, koliko koštaju? Znaš, da ih dovedeš, pod kojim uslovima, koji su protokoli, a onda naravno koga će cena karte, a ti bude, kako ćeš da radiš problem. Znaš, sad kad jednom počinješ nešto što na izgled deluje jednostavno, kao organizujem event da ću da dovedem nekog DJ-a, ti sad kad uđeš u to i na tom, kao što ti kažeš, ozbiljnom nivou, to sad postaje jedna, znaš, nova igranka. A dobro, nama je tu sad malo situacija onako drugačija, prvo nikad opet ni tu nisu bile ambicije da radimo nešto preveliko, nemamo ni stomak, ni neki taj kapacitet zdravstveni, da tako kažem, za to. Da. Ti veliki festivali na otvorenom su stvarno neki, ono, ozbiljan skok u bunar, ono, figurativno rečeno, naš veliki neki rizik
da stvari ponekad izmaknu kontroli, znaš. Jesu se izmicale? Pa ne, mi smo imali ogromno iskustvo, govorim sa ovima koji su, mislim, Gordon i ja, koji smo to nastavili da radimo kroz ovaj, mi smo 90-ih krenuli da ovodimo strane goste, malo to da prošaramo i znaš kako je to 90-ih funkcionisalo, to su stvarno bili prvo direktno ugovaranje uglavnom, ono, faksovi, ceo fazan, znaš. A i neke simbolične cifre, ono, znaš. Ne bih sad upravim neke jasne analogije, ali znaš, to je tipa... Drugo je vreme bilo. Avijanska karta, pa plus recimo još jedna avijanska karta. Znaš, to je taj nivo bio honorara neka 90-ih, za koji su ove, neka ono viđenija strana imena ili koji su bar ovde figurisali na našoj sceni bili voljni dođu u Beograd malo da osete energiju i da nas malo provozaju, prosvetle, što god. Mislim, sad danas je naravno to sve neki potpuno drugi nivo, industrijski, jako puno novca i sad hoćeš, nećeš u tome da učestvuješ. Mene malo ova pauza, iskreno da budem onako, ostaje taj neki znak pitanja da li želimo ili ne i na koji način dalje u toj priči da učestvujemo, upravo zato što ta neka mala distanca, jer smo posljednje partije uradili recimo početkom 2000-te, pre tipa skoro dve godine, 2020. Richie Hotinom u Dragstoru, znaš. I onda je posle bio, došao mart, posle 7 dana i kao korona. I tu je realno bio ono kraj sad. Niko iz ove naše ekipe nema neki imperativ da se tim bavi, jer mu je to jedina egzistencija. Tu su, mislim da pomenemo, ono, i razni drugi ljudi koje znaš iz grada, s kojima si radio, tipa Lazara, Sagor, Vlada, Marko. Ima tu naš 6, 7, 8 koji se okupe i rade kad je takav neki posao u pitanju. Znaš, svi imaju neka druga svoje posla i znaš, nije nužno da se tu nešto kuprcamo, radimo i ulazimo u kadar pre svega ovim klubovima za koje sam, recimo ja lično mislio da bi bilo dobro da imaju neki deo, bar sezone u kome mogu pristojno da rade i da prežive. Mm-hmm. Mislim na ove neke beogradske klubove, institucije, što god to bilo. I da kao nakon toga vidimo šta ćemo dalje. Ali znaš, postoji taj jedan imperativ i tržište i industrije da ti nešto tu angažuješ, ta velika popularna DJ imena. Ne bi ja sad da mi previše vremena trošimo, pričamo na to, naravno tu postoji jako veliki broj ono super značajnih, uspešnih ljudi, imao si ti prilike da s nekim od njih radiš, da ih intervjuješ kao Laurent Garnier i cela ta generacija i Sven i Richie i Laurent i mnogi takvi su, mi s njim imamo dobar kontakt i neku istoriju saradnje i kao to je nešto što uvek možemo da recikliramo i da na tom nekom ili da revitalizujemo kako godine, da tom nekom planu ti onda taj pokriješ očekivani taj neki segment nekog glasnijeg imena, zvučnije koje će skrene pažnju ovih koji kupuju ulaznice i koji se opredeljuju na osnovu ono broja pratilaca na Facebooku ili Instagramu ili neke priče ili neke predstave koju imaju svoje ili nečije. I opet s druge strane da tu proturiš neki program, ovo o čemu si govorio, a koji će šta god tu da doprinese da ta slika bude malo savremenija, muzički onako kompleksnija. I to je recimo bio uglavnom i pokušaj s nekim tim našim programiranjem, znači da bude i Helena Hauf i neki novi lik Roš i ovaj on, ali i Tale of Us i Mod Selector, ali i ne znam Vril i Amelie Lens, ali da, ne znam ko. Eto to, tako napraviš neki balans gde će par njih da vuče veliko interesovanje, da bi i dalje imao taj, što se kaže, promet, znaš, jer kad god radiš neki muzički događaj, tu je taj neki start, da to uopšte izađe bilo gde iznad ono ogromnog gubitka, ta je granica dosta visoka. I u posljednjih nekih 10, 20, 30% kapaciteta nekog prostora se uglavnom i dešava ceo neki biznis, odnosno preživljavanje i biznis. Da. Tako da je to jedna dosta stresna i komplikovana disciplina i nekad ti nije jasno da li to uopšte nama potrebno, znaš, na nivou ono, ako baš ne juriš za novcem ili za rizikom. Znaš, veliko je pitanje, ali opet ostaje, znaš, onda te gurka deo te neke javnosti i okruženja kao da moraš ti time da radiš jer kao imaš iskustvo, možda možeš da izbudžetiraš i kao ajde onda kao vi radite jer će to da bude malo drugačije, malo gradskije, šta god to neko zamišljao, kao malo manje korporativno. Mislim, obrni, okreni, nema tu neke
prevelike razlike, razlike su samo finese. Ima i Exit tamo, no slip stage na kom imaš underground program i ima main stage na kom je ovaj današnji cirkus od elektronske muzike između Dance Arenu, pa kao idi izvoli biraj. Znaš, mi smo jednom ili dva put radili taj neki drugi stage, pa onda, znaš, češeš se, razmišljaš kako ćeš to da isprogramiraš tako da, ne znam, fjak na ovom drugom stage-u ne ugroze ovog na ovom prvom, nego da se razmeste ti neki slotovi kad ko napušta, da ljudi kao mogu bezbedno da idu s jednog na drugi, bla, bla, bla. Da. Ja bih to vratio u ovaj stari princip, ono, jedna bina, jedan izvođač, jedna publika, izvolite, ono, kome se to ne sluša, ode u neki onaj ambient, chill out room ili zone ili na bar i to je to. I sačeka ali, sledećeg. tako je, te man malo odmoriš. Da, da, jeste, malo je sonično. Čula, pripremiš se za sledećeg. Ne budeš stalno crveno. Pazi, za nekoga ko nema nikakve ambicije, puno ste toga postigli, znaš. Ja odmah da ti kažem, znaš, sa god sam počeli, pa nismo mi to ništa ambiciozno, boga mi. Pa znaš, dobro, to je jedini način da radiš, a da ne poludiš, znaš. Pa jeste. Mislim, evo, ajde reci najiskrenije. Pa jeste, ali ono što hoću da kažem, što je meni negde sve vreme akcenat, jeste taj kulturni efekat. Znaš, i to je nešto čemu baš dosta razmišljamo u poslije vreme. Pa to je najbolnija tema, znaš, zato što je to sve oročeno nekim tim ciklusom u kome ljudi, znaš, mi možemo sada imamo neku lepu uspomenu na neki period i to, ali to više nije aktuelno. A u ovom miljeu, da li kao konzumiranje ono pop rock muzike, znaš, postoje različiti nivoi angažmana, sad je sve to svedeno na kliktanje i prvih par minuta impresije, znaš, nekad je bilo drugačije, sedneš u bus pa ideš ono, izađeš na Slavi pa ideš dole onaj mali shopping mall pa kao vidiš da li je stigao album Lune, mislim, da. Cimaš se dva sata, ono. Nemaju telefon, znaš, da ih pozoveš, da me... Pitaš, da. Haos. Jeste, to je zato što je kultura nekad zahtevala dve stvari, trud i vreme. I onda ono u što si uložio trud i ono u što si uložio vreme ostaje spaljeno sad, iskustvo. Sad je pitanje da li mi sad hoćemo se bavimo uspomenama ili postoji taj neki kontinuitet, nebitno da li je moj, tvoj, bilo čiji, kao, znaš, nuđenja tih nekih malo da kompleksnih, finijih, promišljenijih, ovakvih, onakvih sadržaja u odnosu na nešto što je mainstream, koji nije nužno loš, ali uvijek je dobro da postoje upravo alternative. To. Jel da? Upravo i to je u stvari to. Tu je jedini test svega ovoga čemu mi pričamo, da li se mi držimo nekog standarda, da li mi hoćemo da ovo bude po svaku cenu to i ne zanima nas da bude kompromis. Ili isto je to i sa muzikom ili bilo čim, i to je generalni drive u životu, znaš, kao ajde da istremo na nekom standardu, pa možda smo ponekad malo ono, ovaj trapavi ili ovo, ali znaš, bitno je da kao kompromis, ako praviš, praviš ga s nekim razlogom, a ne praviš ga oko ono esencijalnih stvari koje te, principa koji te vode kroz život, znaš. Pa baš zato i pominjem sve ovo, zato jer ironije li, sadržaj je danas dostupniji nego ikada pre. Znaš, danas je mnogo lakše onog trenutka kad saznaš za nešto, doći do toga nečega. Absolutno. Ali treba saznati za nešto. Mnogo je teže saznati. Mi imamo sada pregršt sadržaja, ali koji je zatrpan da protiš na izradu tonom govana. Znači, moja generacija imala privilegiju. Sloba Konjović ti uradi predselekciju. Pa da. Znaš, parada albuma i ti kao znaš šta kupuješ. Mislim, znaš i sad imaš blogere ove one, izlaziš levo desno, čitaš preporuke, ne možeš i ti. Ja sam sad kao, imam te neke periode kad malo padne posao, tenzije i to, pa mogu malo više se bavim muzikom. Pa to je onda haos. Ja čujem za 2-3 nedelje 40-50 albuma. I imamo taj neki čak i interni krug prijatelja. Brka. Pa i Brka, ne. I Peđa, i ovo i one. Gde se kao, znaš, razmenjujemo muzikom i preporukama i ne mogu svi na isti način da isprate, znaš, ali postoji dalje ta strast. Apsolutno sve, od ono world musica i kao džeza do ovog današnjeg indie rocka ili ambijenta ili tehna. Znači, nikakav problem nije ovaj... koga to suštinski zanima. Mislim, i eto tako. A ovo što se tiče neke, ove, kako to izgleda ovako na terenu, polako gubim kontakt, mislim, idem i dalje, zovu me ponekad i na te festivale, puštam muziku, budem s ljudima, sve to okej, ali moj je neki utisak da je tržište, odnosno marketing onako u prvišnjoj meri preuzeo. I da to vodi
priču, odnosno biznis, odnosno afinitete i kao muzički ukus. I ako nas neko ubeđuje sada nekom kampanjom 3 meseca da je neki DJ alfa i omega, da je to to i da kao posle njega smo sve čuli, to je, odmah da budemo sigurni, znaš, kao laž, to je propaganda, znaš, to je... Jer da je zaista takav, ne bi bilo potrebno tamo marketinga. Da, mislim, to je jedan naš, naš band. Da. Neki band ima neki svoj repertoar, ima neke svoje albume, neku svoju istoriju i ti sad ti otprilike imaš neka očekivanja šta će se desiti na koncertu i ovde i onda. Isto tako i sa ovim DJ-ima koji ali, puštaju, uglavnom su to ljudi koji puštaju tuđu muziku, nekad i svoju, ali znaš, to je sve ta neka ono, znaš, medijska manipulacija. Evo, vidim da je ovaj The Smile najavio neko otvaranje sezone. Otvorene turneje u Zagrebu, to je ovaj projekat, ove dvojice iz Radioheada, da. Johnny Greenwood i Tom York, Zagreb, u maju, tako da eto idemo, znaš, da vidimo koncert. Pa da, ali to se desilo otkako je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, prevashodno, verovatno zato što je sada i sa agencijskog aspekta i sa tour aspekta na različite načine, Ata Karneta, dozvola svega, postalo je jednostavnije bendovima prosto da kada dolaze u ovaj region dođu u Zagreb. I negde, im je usput bliže i na prozu. No dobro, ne, sve je lepo okolnost, hoću reći lepo blizu, okolo, na pa tri da, blizu, sata. I odjednom se koncertna aktivnost u Hrvatskoj značajno umnogostručila, dok je kod nas ono prilično osiromašila i ja sam isto uhvatio sebe da... Viš tamo tu situaciju ludu sa festivalima letnjim, izvini što sam te prekinuo sad, kako je tamo to sad polarizovano na ovu obalu gde manje više strani promoteri i strani kapital vodi glavnu reč. Da. I unutrašnji ovaj deo koji je konceptualno i što se biznis strane tiče potpuno drugačije. Kao in music, na primjer. Da. To je. I sada ja sam uhvatio sebe do posljednjih ne znam koliko koncerata koje sam želeo da gledam, sam išao u Zagreb da ih slušam. Eto. To, znaš, zato što prosto ono, ne znam, od ono, Dauna, Klača, Dillinger, Escape Plan, dobro, sad su to sve neki metalci, do ne znam šta je sve bilo, bukvalno Death Grips, on nema pojma, znaš, kao si u fazonu, čovječe, je li moguće da se ove stvari dešavaju, znaš, da ništa ne dolazi u Beograd, ali, znaš, to nam je trenutna sudbina takva, i baš zato što nam je trenutna sudbina takva, i baš zbog toga što postoji to zagušenje tim, ono, tržišnim aspektima kulture, kultura ne dolazi do ljudi. Ne, izgubili su, čini mi se negde da smo malo izgubili taj diverzitet, da se zaista taj diverzitet i dalje oslanja na ono šaku pravih entuzijasta, znaš, kojih je opet nekako zbog tog tržišnog pritiska sve manje, znaš, i baš mi nedostaje, ja se strašno obradujem kad vidim, ima tih ono ludaka entuzijasta, znamo ih sve, razumeš, koji mi i dalje svake nedelje šalju na mail kao newsletter svoje mikseve, razumeš, selekcije muzike koje su pravili, ono, od Lončeta, Kepe, Anđelića, znaš, svi dalje rade, i to je strava, to je super. I, znaš, a što sam stariji, sve mi je jasnije, sve više cenim, zato što ja sve manje vremena imam da istražujem muziku. Znaš, ja više nemam, zaista nemam tu vrstu, ono, entuzijazma i strpljenja da sednem i sad 3-5 pa dođe, dana. Pa to dođe i ode, ali ono, kad ti se, ako te vozi, loži, to kad imaš vreme, onda zaroneš i to je to. Samo treba imati neki... Treba biti surov, nema puno vremena, onda selekcija, ono, znaš, opet imamo to, da li si stavio neki attention grabber za prvu, drugu pesmu, da li će to da krene nekim svojim tokom, šalim se, ali mora brzo, da, mora to se... Posebno da se... ova neka muzika, recimo, koju slušam u posljednje vreme, zahteva da je slušaš, znaš, kao jebi ga, pesma 15 minuta, znaš, ne mogu baš da je skipujem nakon 3 sekunde, ono, tako je. Znaš. Ali ti se desilo nekad da ono radiš set i onda mora trčiš u pekaru? A ne, ima jedna interesantna epizoda, a to i tad se i dalje radilo i noću i ja sam imao neki, to su rani dani kao sam početak Šarla i možda i jedan ili dvojic, mislim 3-4 čoveka rade tu, jedan vozi, jedan prodaje, jedan mesi, ima nekog asistenta i jedne večeri sam pomagao pekaru i proveo sam recimo sigurno 4-5 sati u pekari i imao sam DJ set u UKC gradu, drugi slot, recimo to je od 2 do 4 ili 5 u njihovom onom radnom vremenu.
I radim, znaš, već ti onako pada glava tamo u pekari, to dok, kad nema ove atmosfere noćnog kluba, onda te i vozi neki ovaj prirodni, jeli, bioritam, umorio si se, ali u tamo pretežniku je kej sa pločama, ceo fazon, i u jednom momentu ja se odjavljujem od ekipe, tamo se malo umorim, umijem, preobučem, krenujem u KC Grad, parkiram, dođem onako kao iznuren, a mislim, posle 10 minuta si onako na oblaku, a u stvari samo, znaš, cigareta, kisela voda, kao i muzika, i kao onda zaključak u pet ujutru, kao koliko je ovo u stvari lako. Kao koliko je ovo puštenje muzike u stvari, znaš, stvarno smešno, kao hoćete još 3 sata sad da puštam, nema nikakvih problema. a ja sam očekivao, kao stolazim tamo, otvaram gepek i ono, gajba kao hleba umesto ploča. Dešavalo mi se nekad to da kao tu moram da povežem ono putanje, pa kao, znaš, da su tu ploče ili ovo, ali nije, niti je moj taj neki angažman na nekom ne znam kakvom nivou. Ili kao pa ja sam tu negde sam manje brašnom. Više i ono, 2008-2009 i malo ono, U toj nekoj situaciji gde već sad kao imam i porodicu i ta deca traže željnu neku pažnju i vreme, malo prestoji da putujem, još što se ložim na te, na takaj traveling DJ kao fazom, kao je, išao sam ovde onda kao polako. Znaš, sad bi bilo dobro neka rezidentura. To, ma ni to, nego onako. Uvek je bilo dovoljno da možeš da, a mislim, u stvari jedina normalna tekovina svega ovoga o čemu pričamo, da budemo sasvim iskreni, je, znaš, to tih nekoliko adresa u Beogradu koje ono neguju te neke principe na svoj opet neki poseban način, od malo čas spomenuto KC Grada, Broda, 24, Šilja, Drakstor i tako dalje, i tako dalje. Ima tu još par nekih mesta koje na ovaj onaj način tretiraju to što mi radimo, da li klubsku muziku, da li bendove, da li sve skupa, i onda to je to, taj neki milje zbog kojih sve to vre, i gde se na kraju krajeva osjećaš konforno kad si, ja sam i tamo retko, ali kad se desi, znaš, ti znaš da ideš među prijatelje, ti znaš da ideš kod neke publike gde možeš da radiš baš ono što smo malo prepomenuli, da daš sebi neki konfor, da eksperimentišeš pola sata, 45 minuta, sat, da puštaš ono... To jeste ta tačka identifikovanja u kojoj... To zaista čovjek osjeti posle određenog vremena boravka u jednom tom, znaš, nekoj sferi, kulturno ili šta god, odjedno shvatiš da možeš da ideš negde, ne moraš da ideš ni sa kim, ne moraš da se dogovaraš ni sa kim, i ne moraš baš mnogo da proveravaš kakav će muzički izbor te večeri tu da bude. Yes. Prosto dođeš, kod kuće si, među svojima si, i šta god da se pušta, dobro je, znaš, tako da... nekako toga je sve manje ili ja sve manje ili izlazim. Ili kad radiš takvu neku situaciju, ovamo, znaš što, evo ovamo, Seth Roxler pušta neki taj kao Banging Detroit, šta god, i 1000 i po ljudi luduje, u kao maloj prostoriji Bane ili Gordon puštaju neki ambijent i ono, neke recitacije Alana Ginsberga ili šta god. Mislim, to je taj fazon, razumeš, to je ta širina ponude u stvari koja je potrebna da bi stvari bile prirodne. Tako je. Ja tako mislim, nemam pojma. I da ljudi negde imaju mogućnost izbora ili uvida u postojanje drugih stvari koje im samo daju, predučavaju, da kao je taj spektar strašno hovito širok i da negde granica zapravo ne postoje. Jeste. Znaš, i onda sa tim saznanjem kada koračaš kroz život, onda mislim da negde si i odvažniji da probaš nešto i da se usudiš na nešto i da dozvoliš nečemu da te možda promeni i da nemaš strah od toga. Meni je to mnogo pomoglo, meni je muzika u tom kontekstu to značila, i kao danas sam u velikoj meri ono što jesam baš zbog tih iskustava. Naš... Ali možemo da napravimo jednu malu paralelu s ovim na početkom razgovora kad si rekao da si fasciniran restoranima koji u meniju imaju svega nekoliko jela, a to je uglavnom taj neki princip da se trude da budu autentični i da to što rade dobro. Naš, ne možeš da radiš 55 stvari da sve budu dobre. Mislim, mogu da budu okej. Ali ne mogu da budu baš kao vrhunski. I to je onda ili sezonsko ili ne znam šta. Tako i u ovome, znaš, ne možemo 50 stvari odjednom raditi. Možemo 2 ili 3. Kako se kad desi, znaš. A u nekom spektru interesovanja ili mogućnosti. Mislim da ne idemo sad previše u teoretsku raspravu, ali suština je bila da kao ti to posle velikog tog nekog životnog iskustva, ali i ne, kad dođeš na neko mesto da provedeš vreme, da li kao DJ, da li kao pesnik, da li kao
ono tip za šankom koji ono pije piće. Znaš, treba osjetiš ti to posle nekog vremena, to je opet kao, kao i sve o čemu smo govorili, taj neki subjektivni osjećaj udobnosti u situaciji ili, ili u sopstvenoj koži, to se pokaže vrlo brzo uvek. E, ovaj, hvala ti puno na, na vremenu, hvala ti puno na razgovoru. Kad ste u Beogradu, posjetite Šarlo ovaj, na Dorćolu. Ako ste iz Beograda, posjetite Šarlo odmah. Ovaj, i nadam se da nećeš uskoro dići ruke ovaj, od svih drugih stvari koje radiš. Ili barem dok ne nađeš ljude kojima ćeš moći lepo predaš štafetu. Pa dobro, da. To, znaš, je, to da, je bio plan sad. Da se kontinuitet ne prekine. Mislim da kontinuitet... Imali smo problema sa prekidanjem kontinuiteta u ovoj zemlji, a, prilično, znaš, a posebno u kulturi. Tako da, zaista se nadam da to neće se desi, jer je vrednost toga mnogo veća od onoga kako ga ti posmatraš, bez obzira što nemaš ambicije, ali, ovaj, ali zaista... Dobro, ono, vozimo se, to je više taj neki proces nego kao neki cilj, znaš, da. Kao to je da bude uzbudljivo sve vreme, da, da, Boga mi jeste. Da se bavimo, da. Boga to je jeste. Ideja. Boga to, mi to jeste, ideja. Boga mi jeste, kako je meni Slavimir... Futro, jel te, rekao, kaže, radi ono što ti je lako dok ne postane teško, a onda nastavi da ga radiš dok opet ne bude lako. Slavki legenda. Tako da to je zaista, ima veliki istinu u tome što rekao. Hvala ti puno još jednom. Hvala tebi, Galebe. I to je to, stigli smo do kraja. Ćao. Pozdrav svima. Hmm.